poslanica Marinika Tepić predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o zabrani manifestacija neonacističkih ili fašističkih organizacija i udruženja i zabrani upotrebe neonacističkih ili fašističkih simbola i obeležja. Izvolite, poslanice. Zahvaljujem, uvažene koleginice i kolege. Čitajući ovaj predlog koji je i u prethodnim zasedanjima, odnosno prilikom utvrđivanja dnevnog reda, pokušan da bude stavljen na dnevni red, čini mi se da su ove izmene sada benigne u odnosu na ono što se dešavalo poslednjih nedelju, dve ili mesec i više dana. Naime, izmene koje ja predlažem tiču se člana 5. i tiču se fašističkog odnosa prema pripadnicima bilo kojeg naroda i nacionalne manjine, crkve ili verske zajednice. Ono što sam ja inicijalno predlagala je da se ispoljavanje fašizma sankcioniše zakonom i prema pripadnicima LGBT populacije. Međutim, mislim da je, i to je moja duboka strepnja, protekle nedelje i u ovaj visoki dom počela da se sprovodi čista fašizacija, s obzirom da sam prepoznala vrlo direktno uspostavljanje nove rase. Poslanic, ajde da se dogovorimo, da budete pristojni, da poštujete dom Narodne skupštine Republike Srbije, da poštujete sve poslanike i da ne upotrebljavate takve kvalifikacije za parlament Republike Srbije. Ja. Fašizacija i fašizam jesu ozbiljne teme. Ja mislim da je parlament upravo mesto na kome o tome treba da se razgovara, a ne da se fašizam promoviša. Ako dozvolite da objasnim zbog čega sam se tako izrazila, vrlo rado ću to uraditi. Hvala, parlament ne promoviše fašizam. I to je vrlo ružno što vi pokušavate. Pričamo o zakonu. Ja vas molim da pročitate naslov zakona. Znam, ali znam i šta ste rekli i vaše uvaženi kolege, poslanici u ovom parlamentu vrlo negoduju zbog toga. Dakle, ovo nije zakon o igrama na sreću, nego zakon o zabrani isticanja simbola i organizovanja fašističkih i neonacističkih manifestacija. Prema tome, ja ne mogu da pričam na drugačiji način nego pojavama koje su simptomatične. Dozvolite da završim, pa ćete zaključiti da sam duboko u pravu. Dakle, pre 10 dana u ovom visokom domu pomislila sam da je greška posredi kada je prvi među jednakima u okviru vodeće i najveće vladajuće poslaničke grupe praktično u ovaj dom uveo novu kategoriju, možda čak i novu rasu, a to su deca naših kolega narodnih poslanika i deca novinara. Mislila sam... Ne, poslanica vređa druge poslanike. Ja ne mogu to da dozvolim. Ne mogu to da dozvolim, ovo ne ide nigde. Ne ide u dobrom pravcu. Hvala vam što ste danas došli na sednicu, ovo ide u vrlo lošem pravcu. Može o predlogu zakona, ja bi vas najljubaznije molila. Znači, imamo vrlo važne zakone danas na dnevnom redu, nemojte da pravimo skandal. Vratili ste mi vreme na početak, hvala. Dakle, ja pričam vrlo konkretno o ovom zakonu, apelujući istovremeno da i svi drugi razumeju koliko je tema ozbiljna i da uvodeći nove kategorije ljudi i nove kategorije, po meni, rasa, naročito u ovaj visoki dom, pa i juče tokom redovnog zasedanja, shvate napokon da to ne sme da se radi. Bez obzira da li je taj režim uspostavljen zakonom ili ne. Ono što me dodatno brine jeste vaš postupak, predsednice Narodne skupštine, a to je da danas, koliko sam ja informisana, što je takođe jedna vrsta fašizacije, zabranite... Hvala, ovakve uvrede ne dozvoljavam u ime čitavog parlamenta Republike Srbije. Ovo je skandalozno.
Ovo je za svaku osudu i javnosti i parlamenta Republike Srbije. Ja bih molila sve uvažene poslanike, sve šefova poslaničkih grupa da reaguju na ovakav neprimeren rečnik. Ne, ne možete nastaviti, zaista pod punom odgovornošću ne dozvoljavam da nastavite. Smenite me, spalite me, nabite me na kolac, to ste predlagali svi zajedno preko društvenih mreža, ali dozvoliti da se govori o fašizmu u parlamentu Republike Srbije ne dozvoljavam. Evo, ubite me, nije problem. Ne, jer vi znate šta vi govorite i šta izgovarate. Punoletna ste osoba i ne dozvoljavam da se takvim rečnikom uopšte obraćate uvaženim kolegama i javnosti Srbije. Da, da. Molim, ako ja nisam u pravu, molim, tu sam za sve kritike, za smenu, za sve, ali stvarno postoji neki limit preko koga čovek, a ne predsednik parlamenta, ne može da ide. Ja imam crvenu liniju, ne dozvoljavam tako ponašanje. Smenite me, Bože moj. Bože moj. Ostaću upamćena u istoriji ovog parlamenta da nisam dozvoljavala da se govori o pojavama fašizma u našem parlamentu. Sve sam ja vas razumela, jer pre neki dan sam rekla, osoba sam koja se ne kopče na leđa. To je stari izraz u Vojvodini, se često upotrebljavalo. Za one koji ne znaju o čemu se radi iz određenih razloga, ja vrlo dobro znam o čemu se radi. Slušala sam i neistine koje ste iznosili ispred. To je vaše pravo, ali ovde ne može. Ne, žao mi je. Stavljam na glasanje predlog zakona, ne ovo što je izrečeno, da se razumemo. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona zabrani manifestacije neonacističkih ili fašističkih organizacija i udruženja i zabrani upotrebe neonacističkih ili fašističkih simbola i obeležja, pošto je to 25. oktobra 2016. godine, sigurno ste se upoznali sa sadržajem, ne ovog izgovorenog. Zaključujem glasanje. Za 13. Dozvolite mi da završim. Molim vas poslaniče, poštujete i mene i parlament. I mogu rezultat, molim vas. Ko ne može da sluša, neka se malo odmori. Balšu Božović isto molim da ne učestvuje u tome. Molim vas, poslaniče Đukanović. Poslaniče Đukanović, molim vas, za je glasalo 13, protiv 8, uzdržan niko, nije glasalo 134 poslanika. Konstatujem da Skupština nije prihvatila da se ovaj predlog zakona uvrsti u dnevni red današnje sednice. Molim vas da utvrdimo kvorum, da vidimo prvo koliko poslanika prisustuje ovoj sednici u ovom trenutku. U sali je prisutno 136 poslanika. Narodni poslanik dr. Aleksandar Martinović na osnovu člana 92 stav 2 i člana 157 stav 2 poslanika Narodne skupštine predložio je da se obavi zajednički načelni pretres o predlogu zakona o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i predlogu zakona o transfuzijskoj medicini. Da li poslanik Martinović želi da obrazloži ovaj predlog? Ne, zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 131, protiv 11, uzdržan niko, nisu glasala 4 poslanika, te konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj predlog.
Pošto smo se izjasnili o predlozima za stavljanje na dnevni red sednice akata po hitnom postupku i predlozima za dopunu dnevnog reda i o predlogu za spajanje rasprave, stavljam na glasanje predlog dnevnog reda u celini. Zaključujem glasanje. Objavljujem, za je glasalo 131, protiv 4, uzdržan niko, nije glasalo 14 poslanika. Konstatujem da je Narodna skupština utvrdila dnevni red druge sednice prvog redovnog zasedanja. Dobar dan Narodnoj skupštini Republike Srbije u 2017. godini u celini. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu sednice. Saglasno članu 90 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine, obaveštava vas da su pozvani da današnjoj sednici prisustuju ministar zdravlja dr. Zlatibor Lončar, državni sekretari u Ministarstvu zdravlja, Berisa Vekić, Vladimir Đukić, Vicko Ferenc i Meho Mahmutović, Nada Mladenović, Zlata Žižić iz Uprave za biomedicinu u Ministarstvu zdravlja, kao i Marko Pavlović, saradnik u Ministarstvu zdravlja. Molim poslaničke grupe, ukoliko to već nisu učinile, da odmah podnesu prijave za reč sa redosledom narodnih poslanika. Saglasno članu 157 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine, otvaram zajednički načelni pretres o predlogu zakona o biomedicinski potpomognutoj oplodnji i predlogu zakona o transfuzijskoj medicini. Pre nego što dam reč ministru zdravlja, izvolite poslaniče Đuriš. Hvala poštovana predsednice. Pa, u skladu sa članom 294 Poslovnika, koji govori o tome da se o redu u zgradi Skupštine stara Ministarstvo unutrašnjih poslova u skladu sa zakonom i odlukom o unutrašnjem redu, a da se o sprovođenju ovog reda brinu predsednik Skupštine i sekretar, želim da vas pitam na osnovu čega, odnosno da li se i zbog čega sprovode posebne mere bezbednosti u parlamentu Republike Srbije, kao što to kaže ovaj odluka o unutrašnjem redu, jer su to uslovi kada se zabranjuje ulazak građanima Republike Srbije u parlament. Poslaniče, vi ne govorite o povredi Poslovnika, povreda Poslovnika se odnosi na vođenje sednice. Ako imate neko pitanje za mene, molim vas utorak ujutru, biću tu i postavit ćete mi pitanje. Kao što vidim, poslanici rade. Hvala vam puno. Ovo nije bila povreda Poslovnika, neću vam oduzeti dve minute. Povreda Poslovnika mora biti neposredno učinjena i mora se odnositi na rad parlamenta u plenumu, a ne van toga. Sve ostalo što imate ili usmeno kod mene u kabinet, ili pismeno, ili utorak, molim vas. Da, ne znam zašto ste ustali, nisam vam dala reč. Nisam dala reč, javila se prethodno poslanica Marinika Tepić. Izvolite. Predsednice, smatram da ste upravo povredili član 107 Poslovnika odgovarajući na način na koji ste odgovorili kolegi Marku Đurišiću, odnosno odbijajući da mu odgovorite na vrlo važno pitanje zbog čega je danas vašom odlukom, odnosno e-mailom koji poslanice, je juče e-maile ne šaljem zaista. Prema tome, nemojte da sprovodite nameru koju ste isplanirali već mnogo ranije, da od ovog parlamenta pravite sve, samo ne dom demokratije i mesto na kome se raspravlja o zakonima. Neću, pošto vi ne pripadate nijednoj poslaničkoj grupi, ja mislim da se niste ni prijavili za diskusiju, ne mogu da vam oduzem dve minute. Druge sankcije neću sprovoditi. Balša Božović. Zahvaljujem se predsednice Skupštine. Reklamiram povredu Poslovnika, član 103. Narodni poslanik ima pravo da usmeno ukaže na povredu Poslovnika o radu, kada to uradite vi kao predsedavajući, odnosno predsednica Skupštine, što je Marko Đurišić kolega uradio.
i ne vidim razlog zbog koje ste ga prekinuli kada je u skladu sa poslovnikom reagovao na temu zašto je zabranjeno građanima da uđu u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Danas. Građani u ovu skupštinu mogu da uđu danas pod uslovom da se prijave da žele da prisustuju radu parlamenta. Ali je to danas izričito zabranjeno. Samo nas zanima zbog čega. Dobro, sedite. Hvala vam puno. Pitanja utorkom pismeno ili usmeno kod mene u kabinetu. Ali ne možete na povreda poslovnika. Ovo nije bila povreda poslovnika, pošto nije učinjeno ništa u plenumu, niti neposredno učinjeno nešto. I nemojte da pravite šou na svakom početku parlamenta kada pokušavamo da radimo i da se posvetimo onome zbog čega smo i došli i izabrani. Teme za jeftine novine i naslovne stranice stvarno nisu moja šoljica čaja i ne mogu da vam dozvolim da budem saučesnik u tom vašem pokušaju da obesmislite rad parlamenta. Ali ovo je parlament građana, yes, ne Srpske napredne stranke. Apsolutno, da. Ali nije ni vaše partije, niti vaše predsjedničko kandidata. Ja sam i želeo da kažem da je parlament građana. Lepo, zaborila sam inače da čestitam danas na početku zbog količine posla koje imam građanima Republike Srbije na izboru predsednika Aleksandra Vučića za predsednika. Mislim da je to bio osnovni red od mene kao predsednika parlamenta, ali... Tu nema baš šta da se čestita. Ništa čestitog nema u reči čestitam na pobedi. Da ima nečeg čestitog, neko bi čestitao ovako... Hvala puno. Pošto sam otvorila raspravu, dajem reč predsedniku predlagača, dr. Zlatiboru Lončaru, ministru zdravlja, da obrazloži predloge zakona. Izvolite, ministre. Hoćete ponovo samo, molim se, da se prijavite. Poštovana predsednice, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije, prvo ću pričati o zakonu o postupcima o biomedicinskom potpomognutom oplođenju. Oblast biomedicinski potpomognute oplodnje do sada je bila uređena zakonom o lečenju neplodnosti, postupcima biomedicinski potpomognutog oplođenja, kao i podzakonskim aktima donetim na osnovu tog zakona koji nisu dovoljno precizno ili su loše definisali uslove, organizaciju i delatnost biomedicinski potpomognutog oplođenja, kao i nadzor na obavljanjem ove delatnosti, što je dovelo da ova oblast na teritoriji Republike Srbije ne bude uređena u skladu sa savremenim standardima medicinske nauke i prakse, kao i propisima Evropske unije. Uočena je loša dugogodišnja praksa da se u zdravstvenim ustanovama obavljaju postupci biomedicinski potpomognutog oplođenja, ali bez definisanja uslova na nacionalnom nivou kako će se oni obavljati, gde je svaka zdravstvena ustanova koja sprovodi postupke biomedicinski potpomognutog oplođenja unutar svoje ustanove definisala te uslove, prilagođavajući ih sebi, što je direktno uticalo na nejednakost u pruženoj usluzi u oblasti biomedicinski potpomognutog oplođenja, što je u suprotnosti sa težnjom i potrebom da se uspostave jedinstvena pravila u ovoj oblasti na teritoriji Republike Srbije. Vantelesna oplodnja je prema sadašnjim rešenjima besplatna samo za neplodne parove koje ispunjavaju niz uslova, a to u ograničenom broju pokušaja. A smatramo da biomedicinski potpomognuta oplodnja mora da bude što dostupnija, mada ne može biti i ključna u borbi za demografski oporavak zemlje. Namera nam je bila da se definiše nivo valjanosti i dostupnosti zdravstvene usluge i očuvanja plodnosti i lečenja neplodnosti putem biomedicinski potpomognutog oplodnje, odnosno BMPO, kako ću dalje čitati. Takođe je ovaj korak ka usklađivanju sa evropskim uredbama i preporukama za rad sa ljudskim ćelijama i tkivima i biomedicinski potpomognutog oplodnja je toliko društveno, naučno i pravno složena oblast da je morala biti uređena posebnim zakonom. Zato su paragrafima precizno definisani postupci dobijanja, obrade, ispitivanja i raspodele reproduktivnih ćelija, njihovog produženog čuvanja, pravilo njihovog uvoza ili izvoza, mere nadzora i inspekciju u centrima koji se bave potpomognutom oplodnjom.
Odredbe ovog pravnog akta odnose se na bračne ili vanbračne supružnike, žene bez partnera i pojedince koji čuvaju svoje polne ćelije za buduću potpomognutu oplodnju. Zakon utvrđuje pravila rada i državnih i privatnih klinika, takozvanih centara za MMPO, banaka darovanih reproduktivnih ćelija i embriona, uprave za biomedicinu i inspekcijske službe. Postupci biomedicinske potpomognute oplodnje se oslanjaju na složenu tehnologiju, što zahteva posebnu opremljenost centara, visoku obučenost i veštinu kliničara, embriologa i ostalog pratećeg osoblja, kao i neprekidan nadzor kako bi se stiglo do željenog roditeljstva. Osnovni cilj novog zakona je povećan broj obavljenih postupaka i povećan procenat uspešnosti obavljenih postupaka, a on se pre svega ostvaruje kroz jasnu podelu ovlašćenih zdravstvenih ustanova u ovoj oblasti, propisujući uslove koje treba da ispune svaka od njih. Novi zakon je najpre utvrdio ko može da obavlja ovu delatnost i napravio razliku između centara za BMPO u koje je uključio pored zdravstvenih ustanova i privatnu praksu, jer se zbog povećane učestalosti neplodnosti u našoj zemlji poslednjih godina i potrebe da se što veći broj parova uključi u postupak, ukazala potreba da se ova vrsta usluga čini dostupnija što većem broju parova i banaka reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona, koji se obavljaju najmanje delatnosti dobijanja, obrade, očuvanje, skladištenje i distribuiranje reproduktivnih ćelija i tkiva za heterologno oplođenje, kao i delatnost skladištenja i distribuiranja embriona za heterologno oplođenje, što su u postojećem zakonu to nije bio slučaj. Takođe je precizno definisana delatnost BMPO, kao i postupke koji se sprovode u okviru njih, ostvarujući da se način, postupak i uslovi za obavljanje delatnosti testiranja, dobijanje, obrade, očuvanja, skladištenja, distribucije reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona, kao uvoza i izvoza reproduktivnih ćelija urede po zakonskim aktima. Kroz jasno definisanje delatnosti, kao i načina, postupaka i uslova za obavljanje istog, dobijamo u Republici Srbiji zdravstveni sistem u kome se sve zdravstvene službe koje žele da obavljaju neko od definisanih delatnosti moraju najpre da ispune iste uslove, da imaju istu opremu kao isti kadar, što do sada nije bio slučaj. Prema postojećem zakonu, privatna praksa nije obavljala delatnost, jer je zakonodavac procenio da je ovo visoko stručna i sofisticirana zdravstvena delatnost koja može da se obavlja samo na nivou tercijalne zdravstvene delatnosti. Novim zakonom prihvatio se stav da se pod jednakim uslovima prostor, oprema, kadar može obavljati ova zdravstvena delatnost i u privatnoj praksi, što je uobičajeno u zemljama Evropske unije. Proširenje kruga lica koja mogu učestvovati u postupku. Pored supružnika, vanbračnih partnera, kao i same žene koja ispunjava zakonom propisane uslove, novi zakon je proširio krug lica koje mogu učestvovati u postupku, utvrđujući i pravo na postupke u homologoj oplodnji poslovno sposobnoj ženi, odnosno muškarcu, koji su upotrebu svojih reproduktivnih ćelija odložili zbog postojanja mogućnosti smanjenja ili gubitka reproduktivne funkcije, čime se stvorila mogućnost da građani iz medicinskih razloga mogu zamrznuti svoje reproduktivne ćelije i iskoristiti ih kasnije, što će omogućiti da se i gore pomenute ostvare ulozi roditelja. Pored pomenutih, pravo na čuvanje reproduktivnih ćelija, odnosno tkiva, imaju maloletna lica za koje postoji opasnost da će trajno ostati neplodna zbog medicinskih razloga. Ovo zakonsko rešenje je posledica povećanja broja građana Republike Srbije koji nisu prepoznati u postojećem zakonu, a koji zbog nastalog zdravstvenog problema nisu bili u mogućnosti da sačuvaju svoje reproduktivne ćelije, čime su medicinski neopravdano direktno uskraćeni za ostvarivanje uloge roditelja. Naime, u našoj zemlji se poslednjih godina javila potreba da se ova vrsta usluga učini što dostupnijom, što većem broju građana i pojedincima i parovima, i to zbog povećanja učestalosti neplodnosti u narodu, sve veće potrebe za očuvanjem plodnosti pre svega obolelih lica, zbog nevoljnog ili pak prisutnog odlaganja roditeljstva za kasnije godine, sve veći broj parova ima smanjene šanse za prirodno začeće. Takođe, navođenjem krioprezervacije kao i sastavne delatnosti u okviru BMPO, ovim predlogom zakona osigurava se veća dostupnost ove vrste usluge, bar u okviru postupka koje pokriva RFZO, a strateški i na široj društvenoj ravni. Naime, sa više ponovljenih embriotransfera, embriona sačuvanih iz prethodnih postupaka putem krioprezervacije, značajno se povećavaju kumulativne stope trudnoće, time se značajno pojeftinjuje deo postupka lečenja neplodnosti. Takođe se stvara mogućnost rasterećenja od straha, od neuspeha i parovi se mogu opredeliti za vraćanje manjeg broja embriona u prvom postupku sa svežim embrionima i svakom narednom postupku sa otopljenim embrionima. Konačno, ovakva strategija neposredno smanjuje stopu blizanačkih trudnoća,
koja sa sobom nosi povećani rizik po majku i plod i dodatno rasterećuje zdravstveni sistem jer nestaju troškovi lečenja posledica ovih rizika kao i komplikacija kod prevremenih porođaja i sl. Mogućnost darovanja embriona. Supružnici i vanbračni partneri novim zakonskim rešenjem imaju mogućnost darovanja svojih embriona koji su nastali za njihovu oplodnju, od kojih su odustali uz obavezno sprovođenje jasne procedure koja podrazumeva davanje pristanka oba supružnika, odnosno vanbračnih partnera, za darivanje embriona kao i pravno i psihosocijalno savjetovanje. Kako je postupak BMPO veoma skup i za zajednicu, tako i za državu, predloženo zakonsko rešenje će direktno smanjiti troškove postupka, jer se u navedenim situacijama ne plaćaju troškovi za skupu stimulisane, izbjegava se postupak aspiracije laboratorijskih troškova obrade reproduktivnih ćelija i pravljenje embriona. Mogućnost obavljanja postupka sa darovanim reproduktivnim ćelijama. Postojeći zakon svojim rešenjem doprinio da se u Republici Srbiji ne obavljaju postupci BMPO sa doniranim reproduktivnim ćelijama, iako je dozvolio obavljanje postupka sa navedenim reproduktivnim ćelijama. Novi zakon je jasno definisao banku, precizirajući koja zdravstvena ustanova može obavljati poslove banke reproduktivnih ćelija i tkiva i koji su to poslovi koje ona obavlja, a takođe je dozvolio mogućnost uvoza, odnosno izvoza, pod kontrolisanim uslovima, propisujući jasna i stroga pravila u cilju uspostavljanja sledstvenosti i sistema kvaliteta u oblasti BMPO u našoj zemlji, čime je stvorio uslove da građani Republike Srbije mogu biti davaoci svojih reproduktivnih ćelija, kao i da mogu da učestvuju u postupku BMPO sa darovanim reproduktivnim ćelijama po jasnim unapred utvrđenim kriterijuma. Važno je naglasiti da je darivanje reproduktivnih ćelija ili embriona dobrovoljan i nesebičan čin, da se reproduktivne ćelije i embrioni ne plaćaju. Darivanje ćelija i embriona moguće je u strogi pravni, etički i medicinski okvir uz temeljno ispitivanje darovaca i dodatno jedan darovac može ustupiti svoje ćelije isključivo jednom paru, odnosno ženi primaocu. Ovo pravilo je uvedeno zbog velike mogućnosti susreta i ukrštanja u srodstvu polubraće sestara zemalja u nevelikom broju stanovnika. Inspekcijski nadzor u oblastima BMPO. Postojeći zakon je na nejasan način uredio inspekcijski nadzor, te je zbog tih nejasnoća, nepreciznosti i nedorečenosti oko vršenja inspekcijskog nadzora vrlo često u praksi nastajala nejasna slika oko toga gde treba formirati inspekciju, u čijem sastavu i ko može da bude inspektor. Novi zakon je formiranje inspekcijskog nadzora u okviru Uprave za biomedicinu obezbedio kontinuirano stručnog nadzora u oblasti biomedicine, koja je specifična zbog svakodnevnih uvođenja novih metoda i procedura rada, te se nameće potreba za nadzorom od strane stručnjaka sa najvećim iskustvom u praksi koji prate savremena dostignuća nauke u ovoj oblasti. Uz odgovarajući edukacioni inspekcijski koji vrši inspekcijski nadzor kontinuirano i najmanje jedanput u dve godine, zakon je uneo promene u pogledu roka važenja dozvole za rad. Po postojećem zakonu, na svakih 5 godina ustanova koja je dobila dozvole je trebala da obnavlja istu uz ponovnu proceduru koja se odnosi na primenu iste dokumentacije i plaćanje takse. Novi zakon uvodi trajanje dozvole na neodređeno vreme uz mogućnost oduzimanja iste u slučajima propisane zakonom, čime se smanjuju troškovi zdravstvenih ustanova, ali se istovremeno održava nivo kvaliteta usluge koje obavljaju delatnost BMPO, jer zdravstvene ustanove i privatne prakse moraju neprekidno ispunjavati propisane uslove sistema kvaliteta, jer im suprotnom zakonom propisuje oduzimanje dozvole za rad. Zabrana surogat materinstva. Kao i prethodni, tako i novi zakon zabranjuje surogat materinstvo, odnosno kako je to definisano, zabranjuje uključiti ženu koja ima nameru da dete posle rođenja ustupi trećem licu ili bez plaćanja bilo kakve nadoknade, odnosno ostvarivanja bilo kakve materijalne ili nematerijalne koristi, kao i nuđenja usluge surogat majke od strane žene i bilo kog drugog lica sa ili bez plaćanja bilo kakve nadoknade, odnosno ostvarivanja druge materijalne ili nematerijalne koristi. Tokom veoma temeljne i razložene analize ostalo se pri stavu da surogat materinstvo i dalje bude zabranjeno u Republici Srbiji, pre svega zbog mogućnosti zloupotrebe i izigravanja zakona u zemljama koje je dozvoljeno surogat materinstvo, što upućuje na zaključak da se radi o očiglednoj komercijalizaciji. Pored toga, krajem 2015. godine Evropski parlament je doneo rezoluciju kojom je osudio praksu surogat materinstva u svim njenim oblicima, pa i tako uvođenje išlo čak suprotno aktualnoj evropskim normativima. Kako je postojeći zakon delimično usklađen sa direktivama Evropske unije, a obaveza Republike Srbije da svi propisi iz oblasti biomedicine budu potpuno usaglašeni sa direktivama Evropske unije, novi zakon je dobio pozitivno mišljenje Evropske komisije i potpuno je usaglašen sa direktivama Evropske unije.
vezano predlog zakona o transfuzijskoj medicini. Oblast transfuziološke delatnosti do sada je bila uređena zakonom o transfuziološkoj delatnosti, službeni glasnik Republike Srbije broj 72/09, kao i podzakonskim aktima donetim na osnovu tog zakona. Ovaj zakon je delimično usaglašen sa evropskim regulativom u ovoj oblasti koja je važila u vreme njegovog donošenja. Nakon perioda primene ovog zakona u trajanju od 6 godina, utvrđena je potreba da se poboljšaju, preciziraju postojeći uslovi organizacija i delatnost transfuzijske medicine, kao i nadzor na obavljanje transfuzijske medicine na teritoriji Republike Srbije, a u cilju obezbeđivanja kvalitetne i sigurne krvi i komponenta krvi. Predloženi zakon o transfuzijskoj medicini treba da uredi i ujednači organizaciju prikupljanja krvi. Glavna novina je da će umjesto dosadašnjih 47 bolničkih banaka krvi i transfuzioloških službi, ubuduće postojati 4 ovlašćena centra za prikupljanje, obradu, testiranje i distribuciju krvi. Centri u Nišu, Novom Sadu, Beogradu i Kragujevcu biće međusobno povezani informacionim sistemom, ali i s svim bolnicama. Predlog zakona je u skladu sa direktivama Saveta Evrope, a uzor su mu savremeni zakoni iz ove oblasti. Zato se i predviđa da se u buduće na jednobrazan način krv prikuplja od dobrovoljnih davalaca i testira istim reagensima na krvlju prenosive bolesti i druge faktore. Specijalizovane ekipe 4 zavoda za transfuziju će odlaziti svuda gde bude akcija dobrovoljnih davalaštva koje organizuje Crveni krst. Država ovim zakonom definiše količinu krvni potrebe u zdravstvu Srbije prema broju stanovnika. Godišnje mora da se obezbedi 250.000 jedinica krvi, sada se prikuplja između 230 i 240.000 jedinica. Postojeći zakon je neprecizno uradio organizaciju transfuzioloških službi u Republici Srbiji, tako da je obavljanje transfuzioloških delatnosti u Republici Srbiji organizovano je na 3 nivoa. Prvi nivo predstavlja instituti za transfuziju krvi Srbije, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, Zavod za transfuziju krvi Niš. Drugi nivo službe za transfuziju krvi pri opštim bolnicama, zdravstvenim centrima, kliničko-bolničkim centrima, njih ukupno 44. Treći je bolničke banke krvi pri bolnicama, institutima i klinikama, ukupno 70. Navedene podele rada nema jasne granice, pa se zdravstvene ustanove i njihove organizacione jedinice svih nivoa praktično bave svim transfuziološkim aktivnostima u različitoj meri i na različite načine, što je znatno otežalo ujednačenost snabdevanja krvlju i komponenata krvi, kao i neracionalne, neadekvatne primene krvi i komponenata krvi. Takođe, loša organizaciona struktura dovela da veliki broj zakonom definisanih službi ne može da obavlja transfuziološke delatnosti propisane zakonom, pre svega nema adekvatan prostor i opremu za gore pomenute delatnosti, čime se ne može ostvariti jedan od osnovnih ciljeva postojanja zakona, a to je obezbeđivanje adekvatne količine bezbedne krvi, te za posledicu svega toga ima da nijedna od navedenih transfuzioloških ustanova nema dozvolu za obavljanje zakonom definisane transfuziološke delatnosti. Pored toga, kapaciteti postojeće opreme sa kojima institut i zavodi raspolažu nisu iskorišćeni u punom obimu, jer trenutno obraćaju manju količinu krvi i komponenata krvi od one količine za koju su namenjeni. Naravno, zbog modernizacije i razvoja tehnologije u ovoj oblasti, neophodno je poboljšati amortizaciju postojeće opreme i obezbediti novu opremu tamo gde je neophodno. Da bi se obezbedila adekvatna količina bezbedne krvi za stanovništvo Republike Srbije, novi zakon je pre svega na jasan i nedvosmislen način u skladu direktivama Evropske unije definisao uloge dve vrste zdravstvenih ustanova i to. Zdravstvene ustanove koje obavljaju pripremu krvi i komponenata krvi, odnosno obavljaju delatnost planiranja, prikupljanja, testiranja, obrade, čuvanja i distribucije krvi i komponenata krvi ako su namenjene za transfuziju i ne uključuju bolesničke banke krvi. I bolničke banke krvi koje su organizaciona jedinica stacionarne zdravstvene ustanove koje obavljaju delatnost čuvanja i izdavanja krvi i komponenata krvi za terapijsku primjenu, pretransfuzijska ispitivanja, brigu za optimalnu primjenu krvi i komponenata krvi, autolognu transfuziju, terapijske aferezne procedure, hemostaze, perinatalna ispitivanja, praćenja efekata lečenja za potrebe te zdravstvene ustanove. Ovo praktično znači da je predviđena podela na zdravstvene ustanove koje se bave pripremom krvi i komponenata krvi i na zdravstvene ustanove koje se bave kliničkim transfuzijom, jer se time obezbeđuje pre svega podizanje nivoa kvaliteta primarne delatnosti svake od tih zdravstvenih ustanova.
Zbog ostvarivanja osnovnog cilja, zakon je predvideo optimalizaciju broja transfuzijskih ustanova koje se bave pripremom krvi i komponenata krvi, jer kvalitet usluga iz oblasti transfuzijske medicine neposredno zavisi od uslova u kojima se obavljaju aktivnosti. Sve predviđene ovlašćene transfuzijske ustanove će morati da imaju amortizovanu opremu, odgovarajući prostor, kao i edukativne zdravstvene radnike, zdravstvene saradnike, što direktno utiče na povećanje kvaliteta prikupljanja krvi i komponenata krvi. Postojeći zakon uređuje samo jedan deo transfuzijske medicine i to pripremu krvi i komponenata krvi, dok oblast kliničke transfuzije nije uopšte bila predmet važećeg zakona. Uključivanjem kliničke transfuzije novi zakon obezbeđuje da direktno učestvuje lekar specijalista transfuziologa u procesu lečenja svakog pacijenta prema preporukama Svetske zdravstvene organizacije, čime će se pre svega racionalno upotrebljavati krvi i komponente krvi, kao i u znatnoj meri smanjiti broj komplikacija, broj ozbiljnih neželjenih događaja i reakcija koje mogu nestati kao posledica primene krvi i komponenata krvi. Prema zvaničnim podacima, u našoj zemlji se broj prikupljenih jedinica krvi, odnosno na broj potrebnih jedinica krvi i komponenata krvi, povećava, što je pokazatelj da krvi ima dovoljno, ali zbog lošeg planiranja, neracionalne potrošnje i sezonskih nestašica krvi i komponenata krvi nema dovoljno za zbrinjavanje pacijenata u Republici Srbiji. Pored toga, postoji i namenski davaoci koji dolaze po pozivu za tačno određenog pacijenta i čine u proseku 10% od ukupnog broja prikupljenih jedinica krvi na godišnjem nivou. Prema podacima Uprave za biomedicinu, 2011. godine prikupljeno je 240.626 jedinica krvi u Srbiji, a 2015. 243.743 jedinice. U odnosu na prikazan broj ukupno prikupljenih jedinica krvi svake godine, Institut za transfuziju krvi Srbije, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine, kao i Zavod za transfuziju krvi Niš prikupi više od 50% od ukupnog broja prikupljenih jedinica krvi. Novim zakonom je jasno utvrđeno da su ovlašćene transfuzijske ustanove pre svega zadužene da planiraju i prikupljaju krvi i komponente krvi na teritoriji Republike Srbije. Godišnje planove akcija davanja krvi donose se na osnovu godišnjeg plana potreba za krvi kojim dostavljaju bolničke banke krvi. Uloga ovlašćenih transfuzijskih ustanova u delatnosti planiranja i prikupljanja krvi i komponenata krvi je vrlo značajna. Od njihovog dobrog planiranja zavisi i obezbeđenost dovoljnom količinom bezbedne krvi u celoj zemlji. Zbog toga je neophodno njihova saradnja s Crvenim krstom Srbije, sa kojim sprovode promociju dobrovoljnog, neplaćenog i anonimnog davanja. Promotivne aktivnosti pre svega treba da bude jedinstvene i usmerene, obaveštenost o vremenu i mestu davanja krvi, kao i da svoju krv daju za potrebe svih građana Republike Srbije, a ne svojih sugrađana i još gore tačno određenog pacijenta. Kroz dobro planiranje i organizaciju sve ovlašćene transfuzijske ustanove bi trebalo u svakom trenutku da imaju dovoljnu količinu krvi za bilo kog pacijenta na teritoriji Republike Srbije. Naime, novom organizacijom će se omogućiti racionalnije, efikasnije i sa manjim materijalnim sredstvima prikupljanje krvi od dobrovoljnih davalaca, a prikupljanjem krvlju i komponenata će se znatno lakše upravljati i distribuirati na mesta gde je ona neophodna. U novoj organizaciji samo se 4 mesta će se distribuirati krv od komponente krvi ka svim bolničkim bankama krvi prema njihovim potrebama koje će svake godine prikazivati. Kako je rok trajanja pojedinih komponenata ograničenja, na primjer koncentrat eritrocita do 42 dana, trombocita 5 dana, navedene 4 centra će strogo voditi računa o roku upotrebe komponenata krvi i distribuiraći ih na vreme tamo gde je komponenta neophodna, odnosno lakše će se upravljati zalihama krvi i komponenta krvi sa 4 mesta nego kao sada sa 47 mesta, što će direktno uticati na racionalnu upotrebu krvi i komponenata krvi. U cilju obezbeđivanja kvaliteta i bezbedne krvi za stanovništvo Republike Srbije, neophodno je ovlašćeno transfuzijske ustanove obavljaju delatnost testiranja i obrade krvi komponenata krvi namenjenih transfuziji kroz uspostavljanje, odnosno korišćenje postupaka automatizacije u testiranju i obradi krvi. U oblasti obrade krvi korišćenjem automatizacije, savremene opreme i materijala dobijaju se kvalitetne komponente krvi koje samim tim obezbeđuju bolji kvalitet i efikasnije lečenje pacijenata. Utvrđivanjem optimalnog broja zdravstvenih ustanova koje obavljaju delatnost pripreme krvi i komponenata krvi je trend koji se može uočiti u svim evropskim zemljama, odnosno u zemljama u okruženju. Na ovaj način, pored obezbeđivanja sigurne i bezbedne krvi i uspostavljanja sistema kvaliteta kroz testiranje svake jedinice uzete krvi ili komponente krvi, smanjuju se troškovi neophodni za obavljanje ovog posla.
Na primjer, korišćenjem postupka automatizacije u određivanju krvnih grupa obezbeđuje se ušteda korišćenju potrošnog materijala test seruma, odnosno mogućnost nastanka ljudske greške je svedena na minimum, a pre svega na krvlju prenosive bolesti. Na taj način se obezbeđuje bezbedna krv za pacijenta, a samim tim eliminiše nastanak dodatnih troškova zdravstvene zaštite. Novim zakonom bezbednosti kvalitet krvi i komponenata krvi se podiže na viši nivo time što propisuje da se svaka testirana jedinica krvi i komponenta krvi testira tehnikom umnožavanja nukleinskim kiselinama, odnosno metodom NAT. Naime, uvođenjem metode NAT postiže se kraći period otkrivanja virusa koji se mogu preneti transfuzijom krvi, što podrazumeva znatno bezbedniju i sigurniju primjenu krvi i komponenata krvi. Do sadašnje prakse se mogla infekcija dokazivati samo ELISA tehnikom, koja na indirektan način dokazuje postojanje antitela na prisustvo nekog od gore pomenutih virusa ili u velikom broju slučaja detektovana antitela ne pripadaju tom virusu. Zbog toga su dobrovoljni davaoci krvi od kojih su detektovane antitela nekog od virusa HIV, HCV, HBV bili izloženi dodatnom stresu i morali su da idu u drugu zdravstvenu ustanovu na dodatna ispitivanja koja bi isključila postojanje gore pomenutih virusa. Uvođenjem na testiranja svaka prikupljena jedinica krvi će se testirati, čime će se obezbediti jasan i siguran nalaz, izbeći se lažno pozitivni nalazi, a sa druge strane izbeći se dodatni nepotrebni test za dobrovoljne davaoce krvi. Prema iskustvima zemalja Evropske unije, kao Sjedinjenih Američkih Država, Australije i Kanade, potvrđena je takva organizacija testiranja dobrovoljnih davalaca najbezbednija, najsigurnija, jednostavnija i najjeftinija, pošto je neophodno da oprema bude potpuno automatizowana, čime se znatno smanjuje mogućnost greške, a sve u cilju maksimalne bezbednosti krvi i zaštite svih građana naše zemlje. U zemljama Evropske unije u našoj blizini, kao što su Hrvatska, Mađarska i Slovenija, rad se uglavnom zbog isplativosti radi na jednom mestu, što se procenjuje prema broju stanovnika određene zemlje. Zbog nedovoljno jasne formacije oko vršenja inspekcijskog nadzora koje je stvorilo u praksi nejasnu sliku od toga gde treba formirati inspekciju, u čijem sastavu i ko može da bude inspektor, kao i odredbe da se organizovanje obavlja poslove inspektora za transfuziološku delatnost utvrđeni zakonom, poslove nadzora obavlja zdravstvena inspekcija, obrazovana u skladu sa zakonom koji se uređuje zdravstvena zaštita, nakon 6 godina stručni inspekcijski nadzor u ovoj oblasti i dalje ne postoji, odnosno i dalje nema inspektora koji ima adekvatno obrazovanje i stečeno znanje iz oblasti biomedicine u skladu sa najvišim standardima nadležnih organizacija i stručnih tela Evropske unije te inspekcijskog nadzora ne sprovode kontinuirano. Novi zakon je formiranje inspekcijskog nadzora u okviru uprave za biomedicinu obezbedio kontinuirano stručnog nadzora u oblasti biomedicine koja je specifična zbog svakodnevnih uvođenja novih metoda i procedura rada, te se nameće potreba da se nadzor od strane stručnjaka sa najvećim iskustvom u praksi koji prate savremena studija nauke u ovoj oblasti. Naime, provera sistema kvaliteta u oblasti transfuzijske medicine podrazumeva dobro edukovanog inspektora za biomedicinu koji će stručno i objektivno da utvrdi pravilnost, nepravilnost u radu ovlašćene transfuziološke ustanove, odnosno bolničke banke krvi. Kako je u pitanju vrlo osetljiva oblast, čija nepravilnost u postupanju može da izazove značajne posledice po pitanju zdravlja većeg broja ljudi, neophodno je pre svega imati edukovane inspektore iz oblasti transfuzijske medicine koji će svojim postojanjem i delanjem osigurati održivost visokog nivoa kvaliteta u ovoj oblasti. Uz odgovarajuću edukativnu inspekciju koja vrši inspekcijski nadzor kontinuirano, a najmanje jedanput u 2 godine, zakon je uneo promeni u pogledu roka važenja dozvole za rad. Po postojećem zakonu na svaki 5 godina ustanova koja je dobila dozvole treba da obavlja istu uz ponovnu pripremu iste dokumentacije i plaćanje nove takse. Novi zakon uvodi trajanje dozvole na neodređeno vreme uz mogućnost oduzimanja iste u slučaju propisane zakonom, čime se smanjuje troškovi zdravstvenih ustanova i se istovremeno održava nivo kvaliteta usluge koje obavljaju delatnost transfuziološke medicine, jer zdravstvene ustanove moraju neprekidno ispunjavati propisane uslove sistema kvaliteta, jer u suprotnom zakon propisuje oduzimanje dozvole. Predviđeno je da se ovaj zakon primenjuje od 1. januara 2019. godine. Zbog značajnih promjena koje donosi novi zakon i zbog reorganizacije transfuzioloških ustanova, neophodno je napraviti plan reorganizacije po fazama koji podrazumeva provlenu ovlašćenih transfuzioloških ustanova koje prikupljaju najmanje jedinice krvi i komponenata krvi u bolničke banke krvi kako bi se primjena zakona mogla realizovati do 1. januara 2019. godine. Kako je postojeći zakon delimično usklađen sa direktivama Evropske unije, a obaveza Republike Srbije da svi propisi iz oblasti biomedicine budu potpuno usaglašeni sa direktivama Evropske unije, novi zakon je dobio pozitivno mišljenje Evropske komisije i potpuno je usaglašen sa direktivama Evropske unije. Zahvaljujem se. Hvala. Vojislav Šešelj, izvolite.
Dame se vama, samo da produžim rad, jer počeli smo kasno sa raspravom. Izvinjavam se vama, saglasno članu 27 i članu 87 stavovi 2 i 3 poslovnika, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi i posle 18 časova zbog potrebe da što pre donesemo važne zakone iz dnevnog reda ove sednice. Možemo se dogovoriti. Opet moram da vas branim ako dođu protestanti. Da, molim, se istrajte o tome. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, veoma uvažavam značaj problematike koja se pokušava regulisati ovim zakonom, jer u skladu sa tehnološkim razvojem, promenama u načinu života i neadekvatnoj zaštiti zdravlja i žena i muškaraca proteklih decenija, povećao se broj porodica koje nisu u stanju da imaju potomke, povećava se broj i žena i muškaraca koji ne mogu da imaju decu. Taj problem društvo mora da rešava. I zato je jedan ovakav zakon važan, ali ovaj zakonski tekst mora da bude doteran, izmenjen tako da u potpunosti odgovara interesima društva. U prvom redu pitanje plaćanja. Kompletan postupak veštačke oplodnje u svim varijantama, po mom mišljenju, mora biti potpuno besplatan. A sad se, koliko sam informisan, oko 100.000 dinara plaća samo priprema za taj postupak. Dakle, sve žene koje žele da ostvare materinstvo, bile udate ili neudate, to im treba omogućiti tako što će im ukupna medicinska pomoć biti apsolutno besplatna. Drugo, problem surogat majki. Mislim da on mora drugačije biti rešen nego što je ovaj zakon predvideo. Zapravo ovaj zakon isključuje tu mogućnost. Surogat majke su već uobičajena praksa u nekim razvijenim zemljama. Zemljama koje se u svetu češće nezasluženo nego zasluženo nazivaju civilizovanijim od ostatka planete. Šta je ovde razlog da to bude zabranjeno? Pravno je teško obrazložiti tu zabranu. A nema ni moralnih razloga da se to zabrani. Ako se jedna žena dokazala kao majka, rodila dvoje, troje, četvero dece i sad je spremna da posluži surogat, kao surogat majka, da i neka druga žena dođe do potomstva, drugačije ne može. Dakle, takvi su joj reproduktivni organi da jednostavno nikad u životu ne može. A može da proizvede jajnu ćeliju. Koji je razlog da se njoj ne omogući da dobije dete? Ako se slaže potencijalni otac deteta, ako se slaže potencijalna majka i ako se slaže surogat majka, čak uz novčanu nadoknadu. Zašto majka koja ima nekoliko dece ne bi mogla da rodi još jedno dete, pa da joj se i plati da to uradi? Vidite, mnogo je češći slučaj u bogatim porodicama da dođe do neplodnosti i muškarca i žene nego u sirotinjskim. Šta na to utiče, to bi nauka mogla da dokaže kad bi se ozbiljno bavila time, kad bi neko hteo da to istražuje. Ja nisam istraživao i ne znam zašto je tako. Možda imam pogrešan utisak, jer češće se dešava da ljudi iz bogatijih porodica traže alternativne načine da dođu do potomstva nego ljudi iz siromašnih porodica. Ali u svakom slučaju nema moralne zapreke. Surogat majka prvo obavlja jedan težak fizički posao na taj način. Iscrpljuje svoj organizam. Mora
punih 9 meseci da se ponaša kao što se ponašala i kad je svoju decu nosila. Treba joj dati onda neku nadoknadu zato što želi to da uradi. Drugo je pitanje ko to treba da plati, da li to treba da plati država ili treba da plate oni koji su zainteresovani da na taj način dobiju dete. Ali da se zabrani taj način sticanja potomstva, ja mislim da je apsolutno suprotno društvenim interesima. Jer kod surogat majke jasno se zna ko je prava majka. Može dete imati naklonosti prema surogat majci, jer je, dok je još bilo nesvesno, slušalo otkucaje njenog srca, pa su i oni nekako najbliži, neko instinktivno poverenje ima prema tim otkucajima najveće i tako dalje. Sve je to moguće, ali nije toliko značajno da bi zbog toga sprečavali da se uopšte sama institucija surogat majki u našem društvu ne uvede. I bilo bi dosta majki koje bi to, potencijalni majki koje bi to obradovalo, bilo bi dosta bračnih parova bez dece koji bi bili spremni da to i plate, a bilo bi, pretpostavljam, i spremnih žena koje bi pod određenim uslovima pristale da budu surogat majke. I na taj način sebi doprinose nešto zarade za svoju porodicu i već rođenu decu, a doprinose društvu. A deca rođena na potpuno prirodan način od majke, originalne majke, kako bi je mogao nazvati, majke koja je proizvela jajnu ćeliju, imaju u društvu isti tretman kao i ona koja je rodila žena koja im zapravo nije u biološkom smislu majka. A imamo slučajeva u nekim razvijenim zemljama gde se stvara i neko dugoročnije prijateljstvo među tim porodicama. Pa ima neki osjećaj privrženosti i surogat majka, ima prava biološka majka. I zašto? Ako se dobro slažu i ako... Zašto to ne bi smelo biti dozvoljeno? Drugo pitanje, ja mislim da ste vi, ministre, i vaši saradnici malo zarobljenici starih dogmi, kad ste uveli član 32, gde kažete zabranjeno je nuđenje, odnosno darivanje reproduktivnih ćelija, odnosno embriona radi sticanja imovinske ili bilo koje druge koristi. Može žena koja ne želi da se udaje, da odabere muškarca koji neće da je oženi, a on predstavlja neki ideal u njenoj obrazilji pravog muškarca, ili po fizičkom izgledu, ili po intelektualnim sposobnostima, ili iz bilo kog drugog razloga. Ako se oni dogovore da se jedna takva za društvo važna usluga obavi i plati novcem, koji je onda razlog da se to ne prihvati? Koji je onda razlog da je medicinski radnik, kako bi nazvao, ne volim da nazovem radnicima, ali medicinski ili lekar ili medicinski tehničar ili neko drugi dužan, čim posumnja da se tako nešto dešava, da obustavi proces veštačke oplodnje? Zašto? Zašto to ne bi bilo prepušteno ljudskoj slobodi elementarnoj? I zar nije bolje da žena nađe privremenog partnera koji će joj dati svoje spermatozoide da obavi oplodnju na veštački način, koji će biti po njenom izboru, koji će dati svoju saglasnost, a koji će tražiti određenu materijalnu ili drugu nadoknadu? Zašto država da se meša u to ako ne dođe do pravnog spora i građanske parnice?
I zašto bi bilo zabranjeno reklamiranje ili oglašavanje potrebe za reproduktivnim ćelijama žene i muškarca, odnosno nuđenje tih ćelija, nuđenje novčane nadoknade za to i tako dalje. Čemu to? Je li to neki apstraktni moralizam u pitanju? Dete je dete. Ja mislim, na drugim mestima ovde, da treba detetu još nerođenom, ako se rodi, garantovati da ima pravo kad tad da sazna za identitet oba prava roditelja. I da ne može neko ko daruje svoju spermu, reći, nikad me to ne interesuje. Dete ima pravo da sazna ko mu je otac, biološki. I mora se voditi evidencija. Mora se voditi evidencija iz zdravstvenih razloga. U slučaju nekih naslednih genetskih bolesti, za koje se u prvom trenutku ne zna, za koje se u prvom trenutku ne može saznati, za koje u ovom trenutku medicina nije sposobna da sazna, a saznaće za 10 godina, ili 15, ili 20. Dakle, to se uvek mora znati. I mora se na drugačiji način postaviti to pitanje očinstva koje ne proizvodi posle roditeljsku brigu i staranje. Ili materinstva koje ne proizvodi majčinsku brigu i staranje. Kod surogat majke i tako dalje. Ima ovde još, nisam valjda prekoračio vreme, nekoliko pitanja koja su važna. Vi govorite o bankama reproduktivnih ćelija, čak i bankama embriona, mada mislim da je to jedna opasna stvar. Ako se zamrzne embrion, da li je moguće posle da se zaista rodi zdravo i normalno dete ili nije, mislim da tu ni medicina još nije načisto. Ako nije moguće zamrznuti kompletnog čoveka, pa ga posle odmrznuti da bude živ, nisam siguran da je to moguće kod embriona. Ali, ovde ste zabranili da se embrion izvadi iz trudnice koja je umrla. Zašto? Može trudnica da drži saobraćajnu nesreću i da pogine. I ako njen muž želi da se dete rodi, i ako je moguće naći surogat majku i da se na brzinu izvede operacija dok je embrion živ, zašto to ne dozvoliti? S jedne strane, dozvoljavate da se živim ljudima vadi srce, jetra i mnogi drugi organi, bubrezi. Sve se to vadi živim ljudima. Čovek je živ dok mu srce kuca, a ne dok mu mozak radi. Nemojte, doktore Đukiću, da klimate glavom, jer kad bi mozak bio presudan za utvrđivanje da li je čovek živ ili ne, verujte mi, ovde trećina narodnih poslanika ne bi mogla biti proglašena živim. Nisam uperio prstom, nemojte da se bunite, ne zna se koja trećina. Bitno je srce. Dok je srce, traju biološke funkcije organizma. A bez mozga se može, to se dokazalo, to se uporno dokazuje i u našem društvu. I u ovom slučaju, dakle, ako muž, otac nerođenog deteta, želi da se plod spašava, a može se spasti pošto postoji surogat majka spremna da to preuzme, može se 2-3 dana na aparatima održavati stradala žena u životu, dakle, u stanju kad je kuca srce, do tada je živ embrion, je li tako, doktore Đukiću? Nije embrion živ dok je živ mozak.
dok je živo srce. A ja sam dokazao na sopstvenom primeru, na primer, da se u mozgu ne nalaze nikakvi centri emocija, nego u srcu. Meni su spaljivali te centre za ljubav u srcu i ostali su mi samo centri za mržnju. Ablaciju su vršili, kako se to zove. A u mozak mi nisu dirali. Doduše, jedan vaš kolega, sam bio na stomatološkom fakultetu, vodili su me na skener mozga i kad je to bilo završeno, doktor onako razdragan, kaže, u glavi nemate ništa. Veoma ozbiljno se zalažem da se nađe solucija da se još nerođenom detetu pruži šansa. E, i ovde upadate u kontradikciju kad govorite o uvozu ili izvozu reproduktivnih ćelija. Jel se to plaća ili se ne plaća, ministre? Molim? Bez plaćanja se vrši taj uvoz i izvoz iz zemalja međusobno. Samo dobrovoljno. Jel se pita onaj ko je davalac ćelija da li se slaže da mu se izvozi u određenu zemlju rasplodni materijal? To niste ovde naveli baš tako jasno. Jeste li? A u pravilniku? A niste mi doneli pravilnik. Sad ćete. Evo čemu se radi. Ja mislim da se ne može reprodukcioni materijal izvoziti bez pismene saglasnosti davaoca. To ste u pravilniku predvideli. Mogli ste i u zakonu. Vrednije je u zakonu kad to stoji. To je dovoljno ozbiljna stvar da bude u zakonu. U pravilniku su obične stručne stvari, tehnika, postupka, ali ovo bi trebalo u zakon da se unese. Još nešto. Ja sam zato i kad je reč o presađivanju organa, ako nije dao dozvolu onaj čiji se organ uzima, a sa živog tela se uzima, naravno, mi smo ubeđeni, nama je jasno da ne može taj dugo ostati u životu, ali se uzima sa živog tela. Isključivo njegova porodica može da odlučuje da li će se dati organ ili ne. I tu nam ne spremajte nikakvu promenu. Pa da se podrazumeva da neko želi da daruje organ. Naprimer, videli ste onaj slučaj Biljane Kovačević-Vučevs, tako zvala. Njoj su presadili bubreg, bubreg se nije primio i ona je odapela. Zamislite sad... Preminula. Ne govori se tako. Kako se kaže, Majo? Preminula. E, nismo nekad u četničkom pokretu baš taj izraz koristili. Ne znam, nikad nisam bila u tom pokretu, tako, ali... Tako, trebala si vojvoda četnički da postaneš. Ne, ne. Predlog bio spreman. Vidi se da ste dobro u godinama, evo gospodin. Evo da ja završim, Majo. Pa se ne sećate. Evo da ja završim. I, da, ja isključila sam vam mikrofon, pa ako možete završite diskusiju. Budite ljubazni, samo Nataša pomozite poslaniku. Apsolutno. Čekajte. Znam ja gde smo stali, ne brinite ništa. Slučajno. E, vidite. Nataša, ubacite kod vas, molim vas. Ubacite kod vas u jedinicu i dajte poslaniku mikrofon. Pa mikrofon vam treba samo. Ne može niko nje. Kuršlus, da. Tako je. Na demokratski način. Li
lista je bila. Dakle, porodica mora da zna kome se daje organ. Pa na osnovu toga odluči da li će organ biti presađivan ili neće. Ja kad bi slučajno poginuo, kad bi slučajno jednog dana odapeo, ne verujem da se to može desiti, ali kad bi se desilo, pa da moj neki organ, a imam neke organe veoma vredne i sa medicinskog i sa aspekta, jetra mi je odlična. Jetra mi je sposobna da se sama odbrani. Pa da se neki moji organi presade ljudima za koje smatram da u moralnom pogledu nisu dostojni, ili u političkom, ili u ideološkom, pa ja bi se povampirio i krenuo bi da iščupam svoje srce ili svoju jetru ili svoja pluća ili svoj bubreg. Mora onaj ko daje saglasnost i da zna o kome se radi. Kod uvoza i izvoza, kako bi rekli ovi poljoprivrednici, veterinari, semenskog materijala, posebno se mora pažljivo raditi. Teklo vam je vreme, ovo što znam. Dodala sam minut 23, tačno. Još pola minuta mi treba. Nije bio minut 32, evo generalni sekretar. Evo meni pratili ljudi. Da. Recite još rečenicu, dve, da se ne nagađamo i to je to. Dakle, moraju se imati u vidu geografski, kulturološki, civilizacijski, pa i antropološki moment. Nije to jednostavna stvar. To nije možda za političku raspravu umesno, ali je veoma osetljivo i sa aspekta društvenog morala, sa aspekta stanja društvene svesti, sa aspekta nivoa civilizacijskog razvoja. Hvala vam. Tako da te stvari ne treba... I ovo dodatno vreme. Jesam i to iskoristio. Hoćete glasati za zakon? Zaboravila sam da dam reč predstavnik predlagača, ne, izvinjavam se, izvestiocu nadležnog odbora doktoru Laketiću. Izvinjavam se, izvolite. Poštovana predsednice, uvažene kolege narodni poslanici, poštovani ministre i njegovi saradnici. Pre svega, današnja dva predloga zakona predstavljaju pravne akte koji na najbolji mogući način u stvari prate savremene trendove, dakle, nauke, medicinske nauke i prakse, a ujedno i propise, dakle, i zakonodavstva Evropske unije. Ono što je vrlo bitno jeste da, pre svega, ja dva današnja zakona doživljavam na taj način, pre svega kao nameru i želju Ministarstva zdravlja, da na najbolji mogući način, dakle da adekvatno reguliše oblast biomedicinske potpomognute oplodnje i oblasti transfuzijske medicine. Naime, gde je važeći zakon bio insuficijentan? Pre svega, važeći zakon, kada govorimo o zakonu koji reguliše oblast transfuzijske medicine, bio je definitivno insuficijentan u određenim svojim delovima. To kažem zato što je on regulisao samo određene oblasti transfuzijske medicine. Naime, on je regulisao i definisao oblast prikupljanja, dakle, krvi i krvnih derivata, dok apsolutno nije tangirao, nije definisao oblast kliničke transfuzije. Ovo jednostavno je pravilo mnogobrojne probleme u oblasti zdravstvene zaštite, tačnije u oblasti transfuzijske medicine. Reći ću zašto. Klinička transfuzija definiše sledeće delove ove oblasti. To je, obavlja delatnost čuvanja i izdavanja krvi i komponente krvi za terapijsku primenu. Radi, dakle, pretransfuzijske ispitivanja. Vrši se briga za optimalnu primenu krvi i komponenti krvi, za autolognu transfuziju, za terapijske aferezne procedure, hemostaze, perinatalne ispitivanja i da ne nabrajam dalje. Dakle, klinička transfuzija predstavlja u stvari taj suštinski, krucijalni deo, rekao bih, transfuzijske medicine. Ovim zakonom se ova oblast reguliše.
Ovo je značajno ne samo zbog regulisanja svih ovih stvari koje sam pomenuo, već i zbog jedne nove činjenice, a to je da lekar, specijalista, transfuziolog u ovim novim okolnostima na način koji je predviđen zakonom, bukvalno učestvuju u lečenju pacijenta od početka do kraja njegovog lečenja. Opet, na taj način, bar po mom mišljenju, pre svega smanjuje se rizik od svih komplikacije koje su vezane za transfer krvi. A s druge strane, ako sagledamo i sadašnje okolnosti i sadašnju situaciju, dakle činjenicu kako važeći zakon definiše i sam status transfuziologa, složit ćete se, ja sam hirurg po profesiji, transfuziolozi, lekar, specijalista, transfuziolog, trenutno ima zadatak samo da izda krv lekaru druge specijalnosti. To je njegove obaveze. Dakle, ispravnu krv lekaru druge specijalnosti. Mislim da uloga transfuziologa na ovaj način se podiže i na neki viši pijadestal koji svakako smatram da ta specijalnost zaslužuje, a usto se rešenjem koji se predlaže ovim aktom definitivno uspostavlja jedna bolja bezbednost, veća bezbednost, dakle, prilikom transfera krvi. Druga vrlo bitna stvar koja je definisana ovim zakonom o transfuziji jeste upravo jedna, da kažem, detaljnija i intenzivnija pretraga krvi koja se uzima od davaoca, dakle, i čiji se transfer radi. Mi posebno, mi lekari, a i biohemičari, posebno znamo da se u tretiranju, dakle, u analizi krvi koja se vršila prilikom uzimanja od davaoca, koristio čuveni ELISA test. ELISA test definitivno ima svoje mesto. I ELISA test je test koji je kroz duži vremenski period zaista donao dobrobit ljudskoj civilizaciji, pre svega ne samo kroz ove testove, već i kroz mnoge druge dokazivanjem virusa. Ali ELISA test u odnosu na njegovu senzitivnost i specifičnost definitivno mora lagano da odlazi u istoriju, jer ga potiskuju nove, savremene metode dokazivanja patoloških uzročnika, ne samo u krvi, već i u drugim telesnim tečnostima. Ono što je bitno jeste uvođenje NAT sistema, dakle, koje je predviđeno zakonskim aktom. Zašto je opet bitno? Uvođenjem ove tehnike umnožavanja nukleinskim kiselinama se na mnogo detaljniji, precizniji način utvrđuje prisustvo patološkog agensa u krvi. Na taj način smatram da zakonskim aktima, dakle zakonskim predlogom, mi ćemo dobiti čistiju, bezbedniju krv, dakle krv koja je sigurnija. Privodite kraju, kolega Laketić, 5 minuta imate samo. Evo, samo ću se dotaći i drugog zakona, dakle... Pa ne zakona... možete više, izvinite, ne možete, 5 minuta. Ništa, zahvaljujem se, onda ću u raspravi na čelu nastaviti izlaganje. Drugi put. Reč ima ministar, dr. Zlatibor Lončar, izvolite. Evo, ja ću se vratiti po pitanjima koje ste vi postavili. Znači, nije tačno, država snosi sve troškove vantelesne oplodnje. Ne postoji delimični ili bilo kakvi, znači država kompletne troškove snosi od početka do kraja. Ovaj zakon će popraviti dosta stvari. Mi sad snosimo sve troškove kao država, ali mi nismo do sad mogli da ispratimo ceo proces. Mi nismo imali mogućnosti da... Šta nam se dešavalo? Dešavalo nam se da kao država plaćamo treći pokušaj. Pa idemo lokalna samouprava izdvoji novac, pa ide i na četvrti i na peti pokušaj. Pa smo podigli starosnu granicu na 42 godine. A onda smo shvatili statistiku da uspe poslednji pokušaj. U najvećem broju slučajeva poslednji pokušaj. Sad se postavlja pitanje, šta se to radilo u prethodnim pokušajima? A mi nismo imali regulisano ni inspekciju, ni regulisano da u svim klinikama koje to rade, da postoje isti uslovi, isti kadrovi, isto sve. Nego je sve funkcionisalo na ORUK sistemu. I mislim da ćemo imati mnogo bolje rezultate kada možemo da ispratimo proces od početka do kraja, da vidimo šta se radi,
za taj novac koji država plati i da će morati oni da opravdaju sve to što su radili. I da mislim da ćemo u mnogome pomoći tim parovima i dobiti sigurnost i odlaziti one licencirane klinike gde smo dozvolili da bude i privatna i državna koja god, ali mora da ispuni te uslove koji su neophodni i da ispuni standarde gde mi hoćemo najveći procenat uspešnih procedura. Znači, mora da postoji uslovi isti za sve. I mislimo da je to garancija i kvaliteta i garancija da bude bolji uslov. Što se tiče surogat majčinstva, reći vam najiskrenije, trenutno postoji samo u Grčkoj, nema ni u jednoj drugoj zemlji, a Grčka već razmišlja da promeni taj zakon. Ja priznajem, mi... U Evropskoj uniji samo pričam, ovde o okruženju i... Dobro. Mislim da nismo u stanju da sprečimo zloupotrebe u ovom momentu. Ne znam šta će biti sutra ili preko sutra, ali jednostavno, kad ga nemate nigde u okruženju, da vi sad pustite to, ovo što se dešava u Grčkoj, nismo na tom nivou da bi uspeli, priznajem, nismo na tom nivou da bi uspeli da sprečimo zloupotrebe. To je jedan od osnovnih razloga. Primere koje ste naveli da neko hoće, kad neko hoće sa nekim, da, ili od nekog da ima dete, ako se dogovorio sa njim, to nije nikakav problem. Što se tiče plaćanja, išli smo na dobrovoljnost i anonimnost. Jer mislimo da je to nešto što je najsigurnije i najbezbednije za nas u ovom momentu i onako kako mi razmišljamo i gde smo, jer mi uvodimo sad neke nove stvari. Ne kažem šta će se sutra dešavati, ali jednostavno osnovu primera drugih i svega, ne mislim da smo mi najpametniji, da ćemo mi nešto novo da izmislimo, da ćemo mi nešto brže od drugih da uradimo. Oslanjamo se na druge primere i postojeće državni registar u kome ono što ste vi sve pitali, znači ne samo to, još mnogo toga mora da postoji sve. Kogod dođe tu, kogod uđe, znači tu imaju u tri kolena, morate da donesete podatke o bolestima, o svem onome što je interesantno i što je bitno. Znači to je tako regulisano, neće moći drugačije, ali se vraćam na to je dobrovoljnost i anonimnost. Pitali ste se da li zamrzavanje može da donese to, tako se naziva, to nije klasično zamrzavanje, decenijama već to postoji, rođene su generacije i generacije posle takozvanog zamrzavanja, do sad nije bilo nikak embriona, do sad nikakvog problema nije bilo, znači decenije već to funkcioniše, to vrlo lako možete da uđete i da proverite, to su činjenice. I ovo što ste rekli, embrion, desi se tragedija pa da se prenese, to je vezano sa ovim surogatom, dok se ne reguliše surogat, onda ne može ni to, jer je povezano jedno sa drugim. I treća stvar, dotakli ste se i transplantacije, ne postoji zemlja, niti će, verujem, igde postojati šta god da se dešavalo, kogod i danas, da je god neko dao pristanak da hoće da bude donor, kad dođe njegova porodica, kako ona kaže, uvek bude tako. Nemamo primer da je negde drugačije, da može po zakonu da se uradi nego onako kako porodica odluči. Druga stvar, niste razumeli. Imate pretpostavljenu, vi ste na pretpostavljenu saglasnost da je svako potencijalni donor. To se tako kaže, ali porodica je ta koja donosi saglasnost. Drugo, vi ste se verovatno i šalili kome će ići organ, postoji tačno lista čekanja, ne može tu da se bira kome će ići organ, jednostavno onaj ko je najugroženiji, on je prvi na listi, on dobija, i ne samo lista čekanja, nego tipizacija da taj organ odgovara. To su strogo definisana pravila još u eurotransplantu, tako da tu nema, i to je krajnje transparentno, to vi znate sve. Nemate pravo na repliku, govore kolega Laketić.
Ministar se ne izjašnjava. Reč ima... Pa zatražite reč. Evo, pravo na repliku, narodni poslanik, dr. Vojislav Šešelj, izvolite. Vi se pozivate na pravila evrotransplanta. Mene to ne interesuje. Ne interesuje me ni Evropska unija, ni način na koji ona to rešavala, osim u slučaju da je rešila na neki način koji bi za nas bio pogodan, a da se mi po svaku cenu na njih ugledamo i da nam bude pravilo ono što su već proveli a priori, to apsolutno ne prihvatam. Onaj ko odlučuje da li će pristati da se transplantira organ pokojnika, da se nekom drugom taj organ ugradi, on mora da zna o kome je reč. I upravo na tome insistiram. Čak sa nekog prioritetnog spiska da kaže, evo, ovome. A nemojte, a mogu lekari da o tome odlučuju pa da kažu, evo, ovaj je iz umućnijeg sloja, ovaj je politički visoko kotiran, pa ćemo prvo o njemu, pa onda ovom drugom. Mora se dozvoliti onome ko je vlastan da raspolaže organom, a ne ko je stručan da organ presadi. Prioritet je, dakle, onome ko je vlastan. I kad odluči, organ se presađuje ili se ne presađuje. I organ može samo, kod nas je vođena kampanja, i tu, ministre, niste u pravu, preko državne televizije je vođena kampanja nekoliko godina da se podrazumeva saglasnost pokojnika da mu se organ presadi ukoliko nije izričito zabranio da se to radi. I nije pominjana saglasnost rodbine u tom slučaju. Nego ako nije izričito zabranio, e, onda može. 2 minute, kolega Šešelj. E, ne može. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Muamer Bačevac. Izvolite. Uvaženi predsedavajući, uvaženi gosti iz Ministarstva zdravlja, uvažene kolege i koleginice narodni poslanici, sa stanovišta medicinske prakse pred nama su danas zaista dva krucijalna zakona, afirmativna zakona, koja, kako bude odmicala debata i razgovor, verovatno ćete se uveriti, kao i kompletna javnost Srbije, da su značajan pomak i unapređenje u oblastima koje obrađuju. Prije svega imamo prvi zakon koji moram da se pozovem na određene evropske institucije koje su one, jer su one danas i u naučnom, a verujem i u moralnom smislu, zaista neko koga treba slediti i poštovati. Naime, parlament Evropske unije je na predlog Evropskog udruženja za humanu reprodukciju i embriologiju dao sugestije na koji način i kako treba urediti ovu oblast. Naravno da samo oplodnja veštačka bude što dostupnija, što širem dijelu populacije, na svakom mestu i bez obzira na njihovu imovinsku kartu, odnosno njihov imovinski status. I to je vrlo human predlog koji smo mi prihvatili ne a priori. Naravno da ovo je bio predlog 2008. godine, da su zemlje u okruženju neke pokazale jednu arhaičnost i duboku podijeljenost. Prije svega, pozivam se na slučaj Hrvatske. U Hrvatskoj 10 godina nije mogao da dođe ovaj zakon do usvajanja i praktično pred samim vratima Evropske unije oni su usvojili nekakav zakon upravo zbog miješanja nekih, da kažem, struktura koje ne bi trebale da odlučuju o ovakvim profesionalnim zahtjevima.
Što se tiče veštačke oplodnje, ona ovim zakonom dobija jedan čvrst pravni okvir. Ona će biti dostupnija i naravno za nas je jako bitno u okviru borbe za demografski oporavak. Ona nije tu naravno ključna, ali svakako može da da svoj doprinos. Ovim zakonom, prema sadašnjim praktično rešenjima ovog starog zakona, ona je bila besplatna samo za neplodne parove koji ispunjavaju niz uslova i to u ograničenom broju pokušaja. Ona će i dalje ostati besplatna, to je izuzetno bitan kriterijum, a namera ovog novog zakona je da definiše nivo valjanosti i dostupnosti usluga očuvanju plodnosti i lečenju neplodnosti putem BMPO. Takođe, ovo je korak, rekao, u usklađivanju sa evropskim standardima. To je zaista jedna složena oblast biomedicinska koja mora biti uređena jednim kompletnim novim zakonom i mi danas imamo jedan novi zakon. Novim zakonom se slabosti starog zakona 2009. godine potpuno eliminišu, obzirom da se on bavio samo procesom oplodnje, a nije izdavao nivo, kvalitet i vodio računa o kvalitetu usluga koje pružaju praktično institucije koje su se time bavile. I vrlo bitan element kod ovog zakona jeste što se posebno daje mogućnost privatnoj praksi, odnosno privatnim malim klinikama, da i dalje nastave i da uđu u sam program. Dosadašnji podaci pokazuju da su privatne prakse, zahvaljujući što njima rukovode zaista eminentni stručnjaci, imale i bolju i uspešnost i veći zahvat obavljanja ovih praktično. Mi smo takođe i proširili domen ko sve će biti obuhvaćen ovim zakonom i data je mogućnost čuvanja jajnih ćelija, što verujem da je iz medicinskih razloga jako opravdano i da je jako dobra stvar. Imali smo na samom odboru za zdravlje otvaranje nekih pitanja, kao što je bila to surogat materinstvo, ali i debatovali smo o identitetu i želim da se složim s onim i zaista je bilo valjano obrazloženje koje je dao profesor Tulić kada je govorio o identitetu ljudi koji su donori, da većina ljudi koji žele da bude donori, a on je rekao apsolutno svi traže da budu anonimni i to je nešto što valja ispoštovati i nešto što u dužem roku mislim da je bolje rešenje. Zakon je utvrdio i zabranu utvrđivanja i osporavanja majčinstva i očinstva u postupku nad darovanim ćelijama. Pre nego što se paru koji ne može da dobije potomstvo prirodnim putem ponudi mogućnost biomedicinski potpomognute oplodnje, moraju se predočiti i druge opcije, kao što je, na primjer, usvajanje deteta. Naravno, potpuna obaveštenost pacijenta je preduslov za sprovođenje ovih postupaka. Zadatak struke i nauke je da zatim učini sve da do začeća dođe, odnosno da se o ćelijama brinu na najbolji mogući način. To je naravno i omogućeno ovim zakonom, obzirom da se poseban akcenat stavlja na nadzor. Jasno je definisano ko, kako i na koji način, kao i koje kvalifikacije treba da ima da bi vršio kvalitetan nadzor. I verovatno najbolji element ovog zakona jeste njegovo istrajavanje na uniformnosti, da u svim dijelovima naše zemlje, u svojim institucijama koje će biti ovlašćene, bude isti nivo što do sad pruženih usluga, što do sad i nije bio slučaj. Što se tiče drugog zakona o transfuziologiji, odnosno o transfuziološkoj službi, želim da kažem da je on reformski. On na potpuno novi način organizuje transfuzijske ustanove u našoj zemlji i praktično
glavna je stvar to što će on ujednačiti organizaciju prikupljanja krvi u cijeloj našoj državi. Naravno, već ste rekli da glavna novina će biti da umesto dosadašnjih 47 bolničkih banaka krvi i transfuzioloških službi će postojati samo 4 ovlašćena centra za prikupljanje, obradu, testiranje i distribuciju krvi. I kolega Laketić je naglasio da će se na ovaj način povećati kvalitet provere date krvi. Vidimo da će ELISA test biti unapređen jednim savremenijim nukleinskim testom koji je direktan i sigurno sigurniji. Vrlo bitna stvar je, koju donosi novi zakon o transfuziologiji, jeste da se uvodi posebno polje kliničke transfuziologije u domen rada, odnosno transfuziolozi dobijaju zaista jedan novi aspekt svoga delovanja, gde će moći da iskažu i da daju svoj kompletni doprinos u tom, da kažem, liječenju pacijenata u kojima će oni učestvovati. Moram da zbog javnosti kažem i podsjetim da su komplikacije koje mogu da nastanu usled nepodudarnog davanja krvi jako velike i da, naravno, u Americi su čak 20-30 ljudi godišnje umre zbog grešaka. To nisu uglavnom greške laboratorijskih službi, već označavanja i praktično prenošenja informacija. Stoga mislim da uključivanje transfuziologa će na pravi način i samim transfuziolozima omogućiti da daju doprinos u liječenju pojedinačnih pacijenata, ali omogućit će jedan sigurniji transfer, jer rekao da greške mogu da budu fatalne, može se razviti intravenska hemoliza akutna koja je jako smrtonosna i jako brzo smrtonosno stanje, tako da direktno prisustvo kliničkog transfuziologa u praćenju pacijenta kome se daje i odgovornost samog transfuziologa za davanje krvi je izuzetno bitno da u takvim alarmantnim situacijama transfuziolog prepozna reakcije, obustavi i uđe u antidotsko rešavanje za ustavljanje tog patološkog procesa koji može biti fatalan. Država na ovaj način, nadam se, će riješiti onaj problem koji ima, a to je da se pacijentima, što je bio slučaj, traži da neko od njihove rodbine donese određene količine krvi ili donira da bi oni mogli da uđu u proces hiruške intervencije. To će se ovim zakonom dokinuti. U svakom trenutku, obzirom da ovaj zakon zahteva formiranje informacionog sistema, će se znati u kojem dijelu države postoje rezerve i u svakom trenutku se mogu te rezerve tražiti i uzeti. Tako da jedna ružna praksa koja je do sad postojala, ovim zakonom će biti dokinuta i mislim da je to jako, jako bitno. Ovaj zakon, što je jako bitno, transfuziologe neće ostaviti bez posla. Transfuziolozi će, verujem, dobiti i neku profesionalnu satisfakciju za svoje znanje i svoj rad. Transfuziolozi će imati veće učešće u liječenju samih pacijenata i to je nešto što je jako dobro. U susednoj Hrvatskoj sam gledao, oni su sličan zakon donijeli i postupno mijenjali transfuziološku službu i mogu reći da, eto, sa te strane su zaista dobar primer reforme transfuziološke službe, a mi smo na vrlo sličnom putu i mislim da je ovo dobar korak u regulaciji ove oblasti. U svakom slučaju, riječ je o dva afirmativna, dobra zakona, koja ćemo mi iz Socijaldemokratske partije Srbije podržati, glasat ćemo za njih i mislim da se na ovaj način i dalje nastavlja jedna reforma zdravstva koju je upravo ovaj ministar i ovo ministarstvo započelo. Mi imamo informacije da će se vrlo brzo zaposliti preko 2000 ljudi u zdravstvenim centrima Srbije, da će se dati mogućnost da mladim i obrazovanim ljudima uđu u proces daljeg sticanja znanja i veština i da je to nešto što se nikad nije desilo otkako ja sam
u medicini, da toliko krupne brojke ljudi započinju i da je to nešto za svaku pohvalu. U svakom slučaju, ovo je korak dalje u reformi našeg zdravstvenog sistema i usvajanje ovih zakona će doprineti boljem zdravstvenom odgovoru na samom terenu. Nadam se da će i ono bolno pitanje bele kuge u Srbiji, ovaj zakon, da ćemo iskoristiti svi da ovaj zakon promovišemo, poveća natalitet, da se sve više dece rađa u našoj državi i da biološki ova država živne, to je osnov za svaki drugi ekonomski, politički i svaki drugi razvoj. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marko Đurišić. Izvolite. Hvala, predsedavajući. Poštovani gospodine ministre, ovo je praksa po kojoj bi parlament, ja se nadam, u budućnosti trebao da radi. Ovi zakoni su stajali u skupštinskoj proceduri od 16. decembra, kada ih je Vlada Republike Srbije usvojila i poslala u parlament na raspravu i mislim da je bilo dovoljno vremena da se poslanici upoznaju i da danas vodimo raspravu o ovim zakonima, ne po hitnom postupku, ne onako kakav je bio princip rada ove vlade. Ja se nadam da ovakav princip, evo na kraju mandata ove vlade, će biti nešto sa čime će nova vlada od juna meseca nastaviti da radi. Ovi zakoni jesu dobri i unapređuju oblasti o kojima se bave. Oni jesu modernizacije, jedan iskorak napred, hvatanje s vremenom u odnosu na zakone koji su postojali. Ti prethodni zakoni nisu bili baš toliko loši, ali jednostavno, s obzirom da su donešeni pre desetak, skoro godina, sasvim sigurno da su ih vreme i razvoj medicinske nauke prevazišli i da je bila potrebna ova modernizacija. Oni prepoznaju vreme u kome se nalazi medicina, ovaj oblast medicine, sada govorimo o ovom zakonu o biološki i medicinskoj potpomognutoj oplodnji i uvode u zakon moderna rešenja koja postoje i koja se praktikuju već u Republici Srbiji. Ono što smo mi kroz čitanje ovog zakona i razgovor sa ljudima koji imaju naravno o ovome mnogo više znanja nego poslanici poslaničke grupe Socijaldemokratske stranke, što smo uočili, na što nam je skrenuta pažnja da nije možda na najbolji način rešeno, smo neke stvari kroz amandmane predložili i nešto o tome ja želim ovde danas da govorim. Smatramo na osnovu tih konsultacija da je loše što nije određen maksimalan broj davanja prilikom darivanja reproduktivnih ćelija i embriona. Znači, koliko puta može jedna osoba to da da? Samo jednom. Ne znam, skrenuta me pažnja da to nije ograničeno, a da bez toga ne može dalje da se krene. Ja se onda izvinjavam. Takođe, da li su predviđeni da se rade kariotip donora i druge genetske analize kod davanja u dovoljnoj meri? Dobro. Sledeće, da li će ovaj, ima jedan član 46 koji govori o broju oplođenih javnih ćelija koji se dobija u postupku i da kako te ćelije, maksimalan broj će biti određen u skladu embriona koji nastanu, bit će vraćen maksimalan broj u skladu sa najboljom praksom. Ta praksa, koliko sam shvatio, se menja, valjda je trenutno taj maksimalan broj 3, niži je dobro. Ali nije direktno vezano ovim zakonom, znači to će određivati, pretpostavlja, ministarstvo i to je dobro rešenje, ali pitanje se postavlja da li će kasnije svako vraćanje eventualno tih embriona biti pokriveno od strane fonda, troškovima fonda. Znači, tretiraće se kao jedan postupak i neće se naplaćivati svaki put kada žene pristupe tom procesu. Neće, i to je dobar odgovor. Ono što
smatramo da je potrebno da se prekine sa tom lošom praksom i nadam se da će ovaj zakon stupanjem na snagu praksu koja se dešavala da zato što ne postoje krioprezervacije u nekim centrima, da su se embrioni koji su dobijani u postupku bacali jednostavno. Ako se u prvom trenutku ne iskoriste, ostatak se bacao. Ja se nadam da će sada svaki put kada se radi ta hiperstimulacija i koliko god embriona se dobije, da će oni biti sačuvani i da će moći da se koriste u onim slučajima kako je to predvideo zakon. Zakon ovde govori, mi smo predložili granicu kada dete koje je dobijeno kroz reproduktivni proces može da se upozna sa jednim delom evidencije koje je 15 godina, mi smo predvideli 18 amandmanom, vidim da je taj amandman odbijen, sigurno postoje razlozi i sad ta granica kako je precizno odrediti zakonom i da li ćemo u tome pogoditi, to je nešto što ćemo videti i kroz praksu. I ono pitanje koje ste i vi na kraju svog izlaganja rekli, tu se naša poslanička grupa ne slaže, to je pitanje ovog surogat materinstva. Jednostavno smatram da argument da nešto ne možemo dobro da kontrolišemo i da ne možemo da sprečimo zloupotrebe, po meni nije dovoljno jak. Postoje medicinski slučajevi kada je surogat praktično jedina opcija, kada žene ne mogu ni na jedan drugi način da iznesu trudnoću i kada postoje neki eventualno bolni, skupi, jako rizični načini da ona proba da iznese trudnoću, a u jednom delu zemalja sveta se koristi u tim slučajima i medicinski se indikuje surogat materinstva. Mi smo se, ova država, opredelila da ovim zakonom to zabrani. Iako je ceo medicinski postupak koji bi to mogao da, da kažem, proizvede, kroz ovaj zakon opisan i regulisan. Sem tog poslednjeg jeli dela kada bi surogat majka trebala dete koje se rodi da vrati roditeljima koji su dali genetski materijal. I sad, ja mislim da to pre svega nije pitanje ovog zakona. Ovaj zakon se bavi nekim medicinskim procedurama i one praktično definišu sve ono što je potrebno uraditi da bi se, da kažem, stvorio jedan embrion i stavio u ženu, ali onaj deo posle koji definiše to surogat materinstvo, mislim da čak i nije tema ovog zakona. I pripremajući se za ovu raspravu, čitao sam o raspravi koja traje jako dugo već o građanskom zakoniku Srbije, gde i ova bi tema trebala da se nađe. I mislim da je bilo primerenije da se u ovom zakonu našla norma koja upućuje na eventualno rešenje u tom zakonu tog pitanja surogat materinstva, jer ono što je sporno nije sporna medicina. Sporna je neka etika, sporan je moral, sporno je stanje u društvu i da li mi kao društvo možemo da sprečimo eventualne zloupotrebe. Govorili ste o nekoj praksi u svetu. U evropskim zemljama ja sam našao podatak da je u 12 od 28 zemalja dozvoljeno. Znači, nije, vi ste rekli da samo u Grčkoj nije, ima još drugih evropskih zemalja u kojima je dozvoljeno. Nije u nekim najvećim zemljama dozvoljeno i postoji ta rezolucija Evropskog parlamenta, ali mislim ona nije obavezujuća, ove zemlje nastavljaju da koriste to pravo. U druge zemlje u kojima je dozvoljeno su Rusija, Sjedinjene Američke Države, u nekim državama Sjedinjenih Američkih Država je dozvoljeno, u nekim nije. Ukrajina, a od naših suseda to dozvoljavaju Makedonija, Grčka, Bugarska. Tako da je pitanje sada da li smo mi sposobni ili ne kao društvo da donesemo jedan zakon kojim ćemo predvideti i omogućiti onim parovima kojima je ovo praktično jedini način da dođu do svog potomstva. I ja mislim da nismo trebali da odustanu. Žao mi je, ja ovako zakonsko rešenje gde se zabranjuje surogat materinstvo ovim zakonom, gde se kao krivično delo definiše pokušaj sprovođenja surogat materinstva kaznom od 3 do 10 godina,
jednostavno mislim da je odustajanje i mislim da na to nemamo pravo. Kao društvo, sa svim problemima u kojima se nalazimo, mislim da je ova mogućnost trebala da ostane, nije trebala da se zabrani ovim zakonom, naši predlozi na ovaj zakon idu da se taj deo zakona obriše, a voleo bi da vlada nova, kada god i kako god bude formirana, konačno i donese taj građanski zakonik, ako je to mesto koje treba da reši ove probleme, i da onda, uvažavajući sve argumente i za i protiv, i svu lošu, ali i onu dobru praksu koja postoji u svetu, iskoristimo i da uvedemo to u pravni sistem Srbije. Ono što ovaj zakon, da kažem, neće zaustaviti život. Negde, na neki način, ljudi će, pretpostavljam, naći rešenje i već nalaze i u onim zemljama gde je surogat materinstvo zabranjeno, nalaze načine da izvozom embriona ili neki drugi način, rađenjem surogat materinstva u zemljama gde je to dozvoljeno, dođu do svog potomstva. I mislim da je šteta da građanima Srbije ne omogućimo da to uradi u svojoj zemlji i da ih teramo da to rade u nekim drugim zemljama. Mislim da trebamo da imamo hrabrosti i snage da se suočimo sa tim, da krenemo sa tom praksom, da vidimo šta će ona i kakve će rezultate imati. Moje neki, kažem ponovo, životni moto je ako možemo jednoj porodici, jednom čoveku nečim da pomognemo, da to ne zabranjujemo. A da sve eventualne zloupotrebe i druge loše stvari nekim drugim zakonima sprečimo, onemogućimo i smanjimo. I mislim da bi to trebao da bude princip koji nas vodi i u ovom slučaju ovog zakona. Tako da, naša poslanička grupa će glasati za predloge ovih zakona. Mislimo da su oni u suštini dobri, da mogu i da će pomoći državi Srbiji da se uhvati bolje i jače, brže u koštac sa problemom bele kuge koju imamo, ali mislim da nismo iskoristili sve mogućnosti, da smo zatvorili vrata ovom zabranom surogat materinstva i da je to nešto loše i da bi bilo bolje da ovaj zakon koji, da kažem, je nekako medicinski, stručan i govori o procedurama vezano za ceo taj rad i jednostavno toj zabrani surogat materinstva ovde nije bilo mesto. A da vidimo kroz građanski zakonik ili neki drugi poseban zakon ako je to potrebno, kako da definišemo ceo taj proces, kako da definišemo i sprečimo zloupotrebe, komercijalizaciju, ima raznih načina od izbora surogat majki dozvolom, altruističnog surogata koji postoji u nekim zemljama gde je komercijalno surogat materinstvo zabranjeno, znači da ostavimo tu mogućnost i da pokažemo da smo jedno humano društvo koje želi da pomogne građanima da se ostvari kao roditelji i da dobiju svoje potomstvo. Hvala. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar, izvolite. Prvo ću vam reći ovo što ste predložili oko granice 15 i 18 godina, to je regulisano zakonom, znači, tako da iz tog razloga je to po pravu pacijenata ide. Što se tiče surogat majke, ovo nije nikakvo definitivno zabrana. Jednostavno, mi smo rekli da u ovom momentu nismo u mogućnosti da to rešimo. Imajte na umu problem koji se sve više javlja, a to je da kada se dete razboli, kad ga je uzela porodica, onda ona vraća dete surogat majci. Znači, apsolutno postoji građanski zakonik koji je u toku. Ceo tim je raspoložen ako se napravi, ako se definišu pravila, ako se preciziraju, ako imamo dovoljno garancija da neće doći do zloupotrebe, nikakav problem nemamo da pristupimo tome. Samo jednostavno hoćemo da se obezbedimo, da ne eksperimentišemo, da ne uđemo u neku fazu, a onda da nam se to obije u glavu. Nikakav problem nije,
izvolite sve stručnjake, sve koje mislite da mogu da učestvuju u tome, da pomognu, dajte predloge, ovaj tim nema nikakav problem sa tome. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik dr. Sanda Rašković Ivić. Hvala gospodine predsedavajući, gospodine ministre, poštovane kolege iz Ministarstva zdravlja, dame i gospodo narodni poslanici. Mi imamo danas ova dva zakona i ja moram da kažem kao poslanik jedne opozicione poslaničke grupe da su oba zakona dobre. To ne znači da mi nemamo neke primedbe koje ću ja sada staviti. Prvo par reči da kažem o prvom zakonu, zakonu koji tretira biomedicinski potpomognutu oplodnju. Šta se tiče ovog prvog zakona, biomedicinski potpomognute oplodnje, mislim da je to jako dobar zakon. To je zakon koji predstavlja jedan važan korak u lečenju jedne od najtežih bolesti koja je zahvatila Srbiju, a to je bela kuga. Predsedavajući, ja vas molim da obezbedite mir u sali tako da možemo govoriti o zakonima. Naravno, mnogo je bilo reči ovde i o surogat majci. Šta se tiče surogat majke, naša poslanička grupa se sasvim slaže sa iznetim zakonskim predlogom da surogat majka ne bude dozvoljena, odnosno da bude zabranjena, ne samo zbog toga što mi kao jedno izrazito siromašno društvo ne možemo da sprečimo mnoge zloupotrebe koje bi sigurno proizašle iz te mogućnosti. Ja lično kao psihijatar imam određene ograde i smatram da tih 9 meseci kada majka nosi bebu u svom stomaku, ona razvije vrlo veliku vezanost i da tu onda može posle da dođe psihološki do vrlo jakih i velikih separacionih problema i zato smatramo da to nije u redu. Što se tiče uključivanja i privatne prakse, pozdravljamo i uključivanje privatne prakse i zaista mislimo da je to način na koji mnogo mladih parova koji ne mogu da... Izvinite, molim vas, hoćete li umiriti gospodina Šešelja? Ja njemu moram ovde odgovoriti na ovo da ja vratim mandat Koštunici. Koleginice Sanda, ja mogu samo da pokušam, ali mislim da je to nemoguće. Tako da nastavite, vi ne obazirite. Ja sam bila nosila liste Dveri, Demokratska stranka Srbije, kome da vratim mandat, samo i sebi. Dakle, da nastavim dalje, ono što bih... Ja vas molim da... Kolega Šešelj, molim vas malo. Ja vas molim da obezbedite ovde uslove za rad, gospodine Arsiću. Dakle, ono što bih žela takođe da kažem jeste da ovaj zakon o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, ovakav kakav jeste, naravno, mogao bi se još malo doterati, ali on je dobar jer predstavlja značajan korak u lečenju te najteže bolesti u Srbiji, rekla bih, bele kuge. Ja ću nešto više govoriti o ovom drugom zakonu koji se tiče same transfuzijske službe. Meni je potpuno jasno da je ovaj zakon usvojen zato što, odnosno da će biti usvojen, jer verovatno će biti usvojen, i zato što smo mi primljeni u Eurotransplant, pa je onda to jedan od uslova da bi uopšte taj Eurotransplant mogao da zaživi, da imamo i ovaj zakon o transfuzijskoj medicini. Naravno, da bi bilo dobro da smo mi imali paralelno sa ovim i zakon o transplantaciji, pa da smo mogli i o tome da govorimo,
i svakako da ćemo, kada dobijemo taj zakon, imati određene primedbe na taj zakon, tako da ja o tome sada ne bih govorila. Ali samo moram da kažem da moramo dobro da razmislimo upravo o donorima, jer evo, mnoga deca u Srbiji čekaju godinama, mladi ljudi u Srbiji čekaju godinama na transplantaciju srca, a jedan Rockefeller je, mislim, 6 ili 7 puta bio na transplantaciji srca i doživeo 103 godine. Ali da se vratimo ovoj temi, a to je ovaj zakon. Ja tu imam nekoliko primedbi. U prvom redu, to je organizacija same službe. Koliko ja znam, imamo nešto oko 77 ili 74 banke krvi i 44 službe za transplantaciju. Sada se imamo i 4 ovlašćene ustanove, odnosno Kragujevac se sada tek formira. Međutim, ceo posao oko obrade i prikupljanja krvi biće prebačen na te 4 referentne ustanove. Ja prosto pitam kako mislite da rešite problem tih malih transfuzijskih centara, jer kod mnogih ljudi postoji bojazan da će ostati bez posla, jer će ti mali transfuzijski centri biti u stvari svedeni samo na nekoga ko kuka i traži krvi iz nekog većeg centra, a neće moći ništa da urade sami. Takođe bih oko ove organizacije htela da skrenem pažnju na jednu stvar, a to je da se govori o komponentama krvi, o krvi i komponentama krvi, a da u zakon nisu uključene uključeni proizvodi, odnosno produkti od krvi. Da objasnim malo, ne naravno vama, nego ljudima koji nas slušaju preko TV ekrana, komponente krvi se dobijaju centrifugiranjem krvi, znači fizičkim metodama, a dok fizičkim i hemijskim metodama dobijamo recimo albumine, globuline i neke skupe krvne produkte koji se upotrebljavaju svakodnevno i mi ih onda kao jako skupe uvozimo iz inostranstva. Ja znam da Zavod za transfuziju ovde je proizvodio pre jako puno toga, sada malo proizvodi, malo ne proizvodi, pa smatram zaista da bi trebalo uključiti i proizvodnju plazme, odnosno šteta je da se plazma baca i da ostane neiskorišćena. Još je veća šteta, naravno, da mi moramo da trošimo kao država velika sredstva za uvoz proizvoda od krvi. A u ovom smislu, već kada će doći do reorganizacije službe, a stalo nam je da otvaramo i nova radna mesta, mislim da bi možda neki, ajde da ih tako nazovemo, pogoni, laboratorije koje bi se ekskluzivno bavile tom proizvodnjom produkata od krvi bi pomogle i zapošljavanju mladih i ne tako mladih ljudi u transfuziji. Dalje imamo problem koji se postavlja, je problem distribucije, odnosno transporta. On je malo vezan i sa ovim što sam rekla, znači ako imamo samo 4 ta centra, ako imamo drumove ovakve kakve imamo, kako ćemo organizovati tu efikasnu i dobru distribuciju, odnosno transport. To je vezano naravno uz informacioni sistem za koji je predviđeno da budu sve ustanove medicinske 100% pokrivene. Međutim, moramo reći da mi još uvek nemamo do kraja završenu mrežu zdravstvenih ustanova i da negde, čini mi se, negde sam dobila podatak da 20% medicinskih ustanova nije u potpunosti uključeno u informatički sistem, pa onda imamo tu taj problem i tu bi trebalo da se
da se to popravi. Dalje dolazimo do davalaštva. Davalaštvo je do sada i od sada, naravno, bit će stvar koja je vezana za dobrovoljnost i to je u redu, o tome se brine i Crveni krst, ali do sada su ljudi koji su bili davaoci zato što su bili motivisani ili vezani za neku bolnicu, recimo za Zemunsku bolnicu ili za Dragišu Mišovića ili za nekog transfuziologa. Međutim, sada to više neće biti tako, nego će biti organizovane akcije koje daju jednu vrstu obezličenja celoj stvari, jer ljudi se vežu za ustanovu i za doktora i onda vole to da, eto, daju krv tom i tom doktoru ili doktorki ili toj i toj ustanovi. Tako da su i čak neka iskustva u zemljama iz okruženja nam govore da je došlo do jednog pada davalaštva kada se krenulo u ovakvu akciju, a s druge strane mi imamo kao poslanička grupa i primedbe oko toga, oko samog tretmana dobrovoljnih davalaca krvi. Naime, to možda nije konkretno za vas, ministre Lončar, pitanje više je za ministra Vulina oko slobodnih dana koja su predviđena zakonom, dva slobodna dana nakon što je čovek, odnosno žena, nakon što daju krv. Tu imamo da većina privatnika ipak to ne sprovodi, zakona se ne drži, ljudi moraju da se pojave na poslu već istog dana kada su krv dali, a s druge strane nemamo nikakve privilegije koje su ti ljudi imali ranije, a to je da imaju određene prednosti kod nekih medicinskih zahvata, pretraga i tako dalje. Znači, mi moramo malo da ponegujemo, da tako kažem, te ljude kada već je to na dobrovoljnoj bazi, kada im se već ništa ne plaća, da im se to kompenzuje na jedan drugi način. I moramo da vidimo takođe oko davalaštva kako će biti rešeno takozvano porodično davalaštvo, jer znamo da je porodično davalaštvo dosta dobro gde ljudi za nekog svoga, da li im je član porodice ili im je možda prijatelj iz grade, drug iz ulice, iz dvorišta, iz škole, oni onda dolaze da daju krv. Kako će se to regulisati, to bi isto voleli da saznamo. Što se tiče dalje same opreme i cene svih tih vrlo značajne te i skupe aparature, ne znam da li će biti dovoljno ovih 600 miliona dinara koji su za funkcionisanje transfuzije, da li će to biti dovoljno, jer je transfuzija jako važna, ona je vrlo skupa i to nije samo rezus faktor i ne znam četiri krvne grupe, nego ima toga još mnogo, da sada ne gnjavim sa ovim naše gledaoce i slušaoce ovog skupštinskog prenosa, ali u svakom slučaju ne znam da li će novac koji je odvojen tu biti dovoljan. Takođe, želela bih da se osvrnem i na sam pojam inspektora. Ja mislim da posebne inspektore uvoditi u transfuziju nisam dobro razumela zašto je to, jer transfuziolozi su lekari, kao što su psihijatri, kao što su hirurzi. Da li to znači da sutra neko, da sutra treba da i psihijatri imaju svoje posebne inspektore ili hirurzi svoje posebne inspektore ili, ne znam, hematolozi, kardiolozi i tako dalje. Mislim da jedan dobro obrazovan transfuziolog može da odlično radi svoj posao i da bude najbolja
korekcija samom sebi, a upravo su se kolege transfuziolozi žalili i izrazili su sumnju da bi moglo i tu upravo u okviru te inspektorske službe da dođe do određenih zloupotreba i do određenog partijskog, da tako kažem, zapošljavanja, jer ja imam neku informaciju da je kolega koji je u fondu zadužen za transfuziologiju, čovek koji je imao problema da položi specijalizaciju, i ne znam da li je položio ili nije, ali svakako kažu da je imao problema, i čovek koji nije dovoljno dobro potkovan za to šta se može raditi, a šta se ne može raditi, u toj svojoj želji da uštedi, on recimo daje za operaciju jednog čoveka od 70 kila 4 doze krioprecipitata, a znamo da je jedna doza dovoljna za 10 kilograma težine. Znači, tu takođe može da dođe do partijskog zapošljavanja i to je nešto što onako i mojoj poslaničkoj grupi, a i kolegama sa kojima sam razgovarala, transfuziolozima, ostaje malo pod znakom pitanja. To ne bi bilo ništa neobično, pošto znamo da je recimo u Kragujevačkoj apoteci sada umesto lekara specijaliste majstor za klimatizaciju predsednik upravnog odbora. Evo, ja ne bih dalje da dužim, ostavit ćemo to, a gospodine Šešelj, ja vas molim da zavežete. Koleginice Sanda, ja vam se izvinjavam, gospodin Šešelj gaji posebno osećanja prema vama, ali ne treba to da pokazuje u Skupštini. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar, izvolite. Evo, ako možemo samo da razjasnimo te stvari koje ste vi rekli. Prvo, niko od tih koji rade u bolnicama i u transfuziji neće ostati bez posla. Šta mi pokušavamo sa ovim da uradimo? Pokušavamo to da ti ljudi koji rade u bolnicama da konačno rade svoj posao, da se bave sa onim, da prate primenu krvi i krvnih derivata i da edukuju one kojima predaju tu konkretno anestezijolozima tu krv. Znači, vraćamo im ono, odnosno dajemo im ono što oni stvarno treba da rade i za ono zašto su školovali. Ne samo da provere brojeve, nego da isprate ceo tok koji ide. Druga stvar, ovo se radi iz razloga, jer svaka ta bolnica je bila jedna cijelina za sebe i ono što smo imali primjer do sad, mnogo krvi, derivata krvi je ostalo neiskorišćeno. Oni su čuvali, a nisu znali da je nekom drugom tamo trebalo i onda to vi niste imali jedinstven informacioni sistem gde ste vi mogli da vidite gde, u kojoj bolnici imate krv, gde imate viška, gde imate manjka. Znate i sami da su to ograničenog roka trajanja i zbog toga smo mnogo toga nismo iskoristili. E sada, ne samo da ćemo iskoristiti, nego ćemo stvoriti uslove za ono što ste pitali, zašto mi ne pravimo albumine. E sad ćemo se konačno stvoriti uslovi, jer ćete imati jedinstven informacioni sistem za sve, za sve te banke u kojima se nalaze krv i krvni derivati. Znaćete koliko imaju, kolike su im potrebe. Svako će podneti zahtev, ono planirano šta mu je treba, šta će raditi operaciju, šta već planira da radi, jer svi ti ljudi imaju toliko iskustva da orijentaciono znaju šta će im trebati u narednih dan, dva, tri, pet, i onda nećete doći toga da to propada i da se to baca. Onda ćete imati tu veću količinu i moćete da iskoristite na mnogo bolji način. Da ne unosite zabunu, neće moći, recimo, da daje krv u bolnici, ne znam, Dragiše Mišović, naviko je tu. Ne, daje krv na svim tim mestima. Samo što će se ta krv nositi na jedno mesto, zbog uštede da se uradi kontrola i da se ona, svi oni testovi koji treba da se urade na jedno mesto. Jer kad radite na više mesta,
Vi otvorite te reagense, uradite jednu količinu, ostali reagensi propadaju. Ovako će doći ljudi, uzeti to, vi dajete na isto mesto, ali postojaće procedura koja će važiti za sve, otiće na to mesto, uradit će se i nećemo imati, ako ste pratili, ono, da imamo nešto sumnjivo, da su nam se pojavila antitela, pa zovemo tog davaoca, pa on čovjek pretrne od straha, pa ide da daje, da vidi da li je to lažno pozitivno, lažno negativno, znači te stvari se neće dešavati. Znači, to je jedan od razloga. A što se tiče inspekcije, stvarno nema nikakvog razloga. Inspekcija je samo zbog tehnologije. Jer ta tehnologija se menja ne zbog transfuziologa, nego zbog tehnologije da bi imali što manje lošijih rezultata, odnosno da mora da se iskontrolišu da reagensi budu u tim rokovima koji trebaju i proces rada da se ispoštuje, da se maksimalno iskoristi sve to. To je jedini razlog, a ne neko da bi kontrolisao stručnost rada transfuziologa. Stvarno imamo odlične transfuziologe koji su dokazali i pokazali sa uslovima u kojima su radili i kako su radili, a ne sad kad pokušamo da to standardizujemo, da sve te transfuziološke službe imaju iste uslove i da i ono što hoćemo da imamo, da svako prijavi ono što ima, da znamo s čim računamo i da napravimo, da nam ostane, da možemo opet da pravimo te albumine i derivate krvi, a ne da ih kupujemo, nego da ih imamo tu. To je jedini razlog, to je jedini smisao svega ovoga. 600 miliona dinara što ste pomenuli, to je samo za ove testove. To nema veze ni sa čim drugim, to je samo odvojeno za to. Nad tehnologiju i ništa drugo. 600 miliona dinara na tehnologija. A kamo li... Zato je to od 1.1.2019. da bi uspeli sve te stvari da povežemo i da uradimo, ne želimo da... Znamo da ne mogu stvari se urade preko noći, da se svi pripreme za to i da ih mi i edukujemo i da im damo sve ono što je neophodno. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Elvira Kovač. Izvolite. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući, predsedništvo, gospodine ministre, saradnici, dame i gospodo narodni poslanici. U ime poslaničke grupe Savez vojvođanskih Mađara, Partija za demokratsko delovanje, ću se bazirati najviše na temu vantelesne oplodnje i možda bih krenula od toga čega smo svi svesni, da problem nedovoljnog rađanja dece koji je zapravo ispod neophodne proste reprodukcije, je ogroman problem sa kojim se svi mi suočavamo i u okviru toga je pitanje neplodnosti nešto čime zaista treba svi mi da se bavimo. Podsjetila bih sve nas, uvaženi gospodine ministre, vi ste bili prisutni 26. oktobra kada sam ovde poslednjeg četvrtka u mesecu kada smo postavljali poslanička pitanja, ja sam postavila konkretno pitanje vezano za uslove za vantelesnu oplodnju, za pravilnik Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje koji je tada, odnosno za 2016. godinu, glasio tako da je uslov za učestvovanje u ovoj proceduri što se tiče godine života bio 40 i tada smo kazali na to da ne bi bilo loše da se to produži možda na 42. Izuzetno mi je zadovoljstvo što je važeći pravilnik za ovu godinu Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, znači za 2017. takav, da je uslov godine života su 42 u momentu započinjanja postupka vantelesne oplodnje, znači uspeli smo malo to da produžimo i nadam se da ćemo u zajedničku saradnju uspeti da još mnogo nejasnoća razjasnimo ili ti da pomognemo svim tim parovima koji se suočavaju sa ovim problemom. Naime, nažalost, istraživanja statistike pokazuju da u Srbiji skoro 400.000 parova se suočava sa ovim problemom. Sterilitet nije nešto što je urođeno i može da se desi bilo kome, može da se desi čak i onima koji već imaju jedno dete. I to je drugi problem o kojem bih sada u okviru ove rasprave o predlogu zakona želela da govorim.
ali najpre da krenemo od toga da je jako bitno što konačno donosimo novi zakon. Javna rasprava je završena negde još početkom prošle godine i što se mnoge nedoumice koje su u trenutno važećem zakonu iz 2009. Sada razjašnjavaju. I jako puno stvari je urađeno i žela bih najpre možda da pričam i o tome. Znači, kao što znamo, od 2006. godine Republički fond za zdravstveno osiguranje finansira program biomedicinski potpomognute oplodnje. Kao što sam već spomenula, znači postoje razni uslovi kao što su godine života i ko zapravo može da učestvuje u ovom programu. Osnovni uslov je da su to žene koje imaju neplodnost i pored odgovarajućeg lečenja, žene koje nisu rađale ili nemaju dece. Dugi niz godina je Republički fond za zdravstveno osiguranje finansirao dva pokušaja za vantelesne oplodnje. Jako je dobro što od sredine 2016. godine se finansira i treći pokušaj, jer opet statistike pokazuju da je, nažalost, retko uspešan prvi, da su mnogo uspešniji drugi i treći pokušaj i ovo je jedna od promjena koje takođe svakako podržavamo i pozdravljamo. Opšte je poznato da trenutno dozvolu za obavljanje postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje po ovom važećem zakonu ima 18 ovlašćenih zdravstvenih ustanova i to 5 državnih i 13 privatnih. Vi ste tada govorili o tome zašto i sada, znači prilikom donošenja novog zakona, zašto je važno uključiti privatnu praksu da bi se što veći broj parova korisnika mogao uključiti u ovaj program. Ja sam izvukla podatke da je od 2010. godine, od kada postoji Uprava za biomedicinu, do 2015. godine, da su ove zdravstvene ustanove izvršile 22.000 postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje, državne upola manje, 7.300, a privatne 14.600 i da je po statistikama procenat uspešnosti bio između 25 i 30%, što mnogi kažu i nije loša brojka, ali svi mi treba da radimo na tome da taj procenat uspešnosti bude što veći. Kao što sam već u samom uvodu naglasila, žela bih da pričam i o drugim problemima. Znači, jako je dobro što RFZO finansira 3 pokušaja vantelesne oplodnje, što smo došli do toga da one žene koje učestvuju u ovom programu, znači da je godište, znači broj njihove godina je sada promenjen sa 40 na 42, ne bi bilo loše da se to produži možda i do 45 u narednim godinama i u nekoj bliskoj budućnosti. Ali vole bi da otvorim pitanje i muškog steriliteta, o kome se malo razgovara, i onim parovima gde žena ima sekundarni sterilitet, znači ima recimo jedno dete, a želela bih još i zbog nekih razloga ne može prirodnim putem da dođe do začeća. I dozvolite mi da u ovom slučaju konkretno spomenem razne programe lokalnih samouprava, odnosno autonomne pokrajine Vojvodine, ne samo zato što sam inače iz Zrenjanina, ali moram da naglasim da je grad Zrenjanin prvi put još 2014. godine doneo odluku i od 2014. naravno za svaku godinu se donosi novi pravilnik o kriterijumima za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć za vantelesnu oplodnju u gradu Zrenjaninu i sada negde početkom aprila je donet novi pravilnik za 2017. godinu i grad Zrenjanin je upravo mislio na ovu kategoriju i ne bi bilo loše, ja znam da su finansijske mogućnosti raznih lokalnih samouprava različite, ali upravo je jedan od uslova da u ovom programu mogu da učestvuju oni parovi koji ne ispunjavaju uslove koje postavlja RFZO. Ovde se konkretno misli i na muški sterilitet i na sekundarni sterilitet, znači oni parovi koji već imaju, recimo, jedno dete, znači najmanje jedno dete. Jako je dobro i ono što je izuzetno dobro, što je grad Zrenjanin već tada postavio granicu godine života na 45. Naravno, moramo otvoreno razgovarati o tome da i ovde postoje poteškoće. Poteškoće su u tome da
se sufinansira, znači da je maksimalan iznos koji mogu da izdvoje 200.000 dinara, ne bi bilo loše da to bude veći iznos i da i oni mogu da plaćaju samo jedan pokušaj za sada, jedan pokušaj van telesne oplodnje i ukoliko taj nije uspešan, onda ponovo, znači, ti parovi nemaju kome da se obrate, jer jednostavno RFZO-u ne mogu zato što ne odgovaraju tim uslovima. I kao što sam spomenula, Autonomna pokrajina Vojvodina takođe ima svoj program sufinansiranja troškova za biomedicinski potpomognutu oplodnju. Autonomna pokrajina Vojvodina, znači, takođe sufinansiranje do oko 200.000 dinara jednokratno. Ovo je regulisano pokrajinskom skupštinskom odlukom o pravu na sufinansiranje troškova za biomedicinski potpomognuto oplođenje i ponovo za drugo, treće i svako naredno dete, što znači da je ovde uslov, znači kada par već ili samo neko, da li žena ili muškarac ima svoje dete. Mene nekoliko ljudi koji se suočavaju s ovim problemom tražilo i reklo da je nejasno, ja sam baš tražila pojašnjenje iz pokrajine, da li čak su nekima rekli da ipak ne mogu da učestvuju u ovome, jer prvo dete je začeto prirodnim putem. Mislim da nekako treba da razjasnimo ove pravilnike, da jednostavno ljudima na terenu bude jasno na šta imaju pravo, a na šta ne. Konačan odgovor koji sam ja dobila i koji sam prosledila je da, znači, da li, znači, nezavisno od toga da li je prvo dete začeto van telesnom oplodnjom ili prirodnim putem, oni ipak mogu da učestvuju u ovom programu, što je za svaku pohvalu, da ne bi bilo zaista diskriminacije na više nivoa. Svi ćemo se složiti oko toga, da se sada malo vratim na konkretne odredbe predloga zakona o kojem danas raspravljamo, svi ćemo se složiti da je suština, cilj donošenja ovog zakona zapravo da povećamo broj obavljenih postupaka biomedicinski potpomognute oplodnje i da oni budu što uspešniji, povećanje procenata uspešnosti ovih postupaka. I zbog toga je izuzetno značajno to čemu ste vi, gospodine ministre, pričali, da nam ovaj novi zakon donosi i novinu u formi banke reproduktivnih ćelija, tkiva i embriona. Mi znamo da je u važećem zakonu takođe bilo utvrđeno postojanje, odnosno mogućnost postojanja banke reproduktivnih ćelija i tkiva, ali zbog nejasnoće, nedovoljno propisivanje uslova, odnosno koje delatnosti zapravo treba da obavlja, to nikad nije zaživelo, odnosno bilo je nemoguće osnovati to, a bilo bi izuzetno značajno da postoji banka jajnih ćelija. Ponovo se postavio pitanje, jer to je zapravo to košta, i to bi bila velika ušteda kada bi se to isto finansiralo iz RFZO-a. Ja se nadam da će to tako biti. Znači, kao što bi se narodski reklo, čuvanje o državnom trošku, jer bi, naravno, olakšalo proceduru za sve. Takođe je značajno, i vi ste o tome pričali, ja ne želim da se ponavljam, verovatno i nekoliko prethodnih govornika pričalo o tome, da kao što je ranije bilo, znači po trenutno važećem zakonu, prema ovom, u postupku biomedicinski potpomognute oplodnje mogu da učestvuju parovi, poslovno sposobni muškarac i žena koji da li su vanbračni partneri ili su supružnici, znači žive u braku, može da učestvuje i žena koja je sama i koja je sposobna da bude majka, da vrši roditeljsku dužnost. Ja bih naglasila, mislim da o tome niko nije govorio, da je dobro što je konačno izbrisana ona odredba prema kojoj je u ovaj postupak zabranjeno uključiti ženu koja po godinama života i opštem zdravstvenom stanju nije sposobna da rađa, šta god to značilo, odnosno koja je u starosnoj dobi koja nije primerena za rađanje. Vremena se menjaju i sada ću ponovo spomenuti to o čemu sam govorila. Neka evropska praksa, evropska statistika je takva da bi trebalo razmišljati o brojci od 45, ja znam da nikad nema dovoljno para, ali je i po
određenim lekarima, stručnjacima, ja to nisam, ali sam se zaista raspitivala, do 45 godina i po zdravlje žene i po zdravlje deteta trebalo bi, znači, ženama dozvoliti da se ostvare kao majke ukoliko to žele. Mi smo svi svesni toga da je kod nas u Srbiji novac najveći problem i upravo zbog toga sam detaljno pričala o mogućnostima Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, odnosno o državnom trošku, koje su mogućnosti koje nude lokalne samouprave, konkretno pričala o Zrenjaninu, ali postoji jako puno primera i tu su uslovi vrlo, znači, različiti, čak i iznos novca koji se daje, ali bi bilo dobro da se nekako pomogne i tim lokalnim samoupravama u vidu gde mogu još da konkurišu, kako da dođu do novca ukoliko imaju ideja, kako bi mogli da prošire program na što širi sloj parova koji na drugačiji način ne mogu da dođu do potomstva na radost svih nas pa i budućih roditelja. Postoji, ja sam govorila o tome i u oktobru i sada bih želela da naglasim da, kao što je opšte poznato, zemlje sa najvećim stopom prirodnog priraštaja su skandinavske zemlje i postoji niz političkih, socijalnih i ostalih razloga zašto je to tako. Najjednostavnije se to objašnjava time da su to jednostavno društveno odgovorna društva, institucionalizovane solidarnosti gde se ljudska i manjinska prava poštuju, gde ne postoje veće socijalne nejednakosti, gde je socijalna i zdravstvena zaštita pristupačna svima i zbog toga bi, znači, ja se nadam da će u bliskoj budućnosti uz zajedničke napore ministarstva svi koji imaju bilo kakav problem koji se suočavaju sa sterilitetom u Srbiji, ukoliko to požele, moći da postanu roditelji, neće morati da dignu kredit da bi se ostvarili kao roditelji, neće morati da odu na neke druge klinike koje jako puno koštaju, već će to moći da urade u Srbiji. Da, i međuvremenu sam se setila, pošto sam spomenila nekoliko zdravstvenih ustanova, znači 18 ovlašćenih, da je izuzetno značajno da se ponovo malo vratim na Zrenjanin, da u Zrenjaninu nije uslovljeno da taj par mora u određenoj klinici da radi ovaj postupak, već mogu sami da biraju, što je isto tako i sa RFZ-om, što je jako značajno, jer i to verovatno na neki način, na psihološki način, doprinosi uspešnosti postupka. Dozvolite mi da preostalo vreme ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara, Partije za demokratsko delovanje, vrlo kratko govorim o drugom predlogu zakona koji se nalazi pred nama. Ne bih, pošto ste i vi vrlo iscrpno izneli nove predloge, novine, neću dugo, samo bih želela da ukažem na konkretan problem koji se ovde otvorio i volila bih kada bi vi to razjasnili ili kada bi bar Vlada Republike Srbije, pa možda i na predlog autonomne pokrajine, još jednom razmislila o tom problemu. Jer kao što je, znači, po trenutno važećem zakonu, organizacija transfuziološke delatnosti je određena tako da postoji, kao što znamo, Institut za transfuziju krvi Srbije, Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Zavod za transfuziju krvi Niš i 44 službi za transfuziju krvi pri opštim bolnicama, zdravstvenim centrima, kliničko-bolničkim centrima i bolničke banke krvi pri bolnicama, institutima i klinikama, njih 76. I kao što je ovde rečeno, važeći zakon uređuje samo jedan deo transfuzijske medicine i to pripremu krvi i komponenata krvi, dok oblast kliničke transfuzije, koja podrazumeva delatnost čuvanja i izdavanja krvi i komponenata krvi za terapijsku pripremu, nije uopšte bila predmet važećeg zakona. I zbog ove loše organizacione strukture dovelo je do velikog broj zakonom definisanih službi ne mogu jednostavno da obavio delatnost, toga smo potpunosti jasni jer nemaju adekvatan prostor ili adekvatnu opremu itd. Međutim, ono što je za nas ostalo nejasno i mi smo razmišljali kao poslanička grupa da podnesemo amandman na ovaj predlog zakona, onda smo shvatili da to nije
u ovom konkretnom predlogu deo zakona je zapravo broj ovlašćenih transfuzijskih ustanova kojima ovde danas razgovaramo prema ovom zakonu. On se određuje planom mreže zdravstvenih ustanova koji donosi vlada. U cilju osiguranja dostupnosti krvi i komponenata krvi, mi bi, verovatno ste upoznati sa problemom, predložili da opšta bolnica Subotica u okviru koje je služba za transfuziju krvi, da ipak, ukoliko je to moguće, planom mreže ustanova koji će doneti vlada u roku od godinu dana od primjene ovog zakona, pošto je osnivač autonomna pokrajina Vojvodina, znači može i na predlog osnivača, ipak opšta bolnica Subotica sa velikom tradicijom, znači njihova služba bude određena kao ovlašćena transfuzijska ustanova. Jer, koliko smo mi videli, znači ovde nije moglo da se interveniše amandmanom, jer to nije deo ovog predloga, ali kada vlada bude donosila plan mreže zdravstvenih ustanova, molimo vas da još jednom razmotrite ovu problematiku. I žela bih da naglasim da je u Subotici velika tradicija davanja krvi još od 1953. godine prema statistikama. Godišnje oko 5000 ljudi, imamo oko 5000 ljudi redovnih davalaca krvi i još ako dodamo povremene koji ne daju krv jako često, ali povremeno, desi se da u Subotici, na teritoriji Subotice godišnje ima negde skoro 8, 9 pa i do 10.000 dobrovoljnih davalaca krvi. I važno je napomenuti da što se tiče opšte bolnice Subotice, tamo su zalihe krvi stabilne i dovoljne. Ja znam da mora da se razmišlja o globalu, a sam želela da naglasim jedan pozitivan primer i da vas zamolim da još jednom razmislite o ovoj problematici. U danu za glasanje poslanici poslaničke grupe Saveza vojvođanskih Mađara, Partije za demokratsko delovanje će podržati ove predloge. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Dragan Vesović, izvolite. Hvala gospodine predsedavajući, uvaženi gospodine ministre sa saradnicima. Evo jedne sednice gde pričamo o dve tačke dnevnog reda koje po prvi put imaju smisla i logiku da budu u objedinjenoj raspravi. Do sada smo svašta imali u objedinjenoj raspravi, ali ovo su dve teme koje su vezane za medicinu i koje s te strane podržavam, eto, taj korak koji je načinila Srpska napredna stranka da objedini ono što je objedinjivo u jednu temu. Druga stvar, kako ja volim da kažem, mesto gde počinje struka jeste ono mesto gde prestaje politika i koliko sam, slušajući izlaganja svojih kolega, mogao da čujem, svi se više manje slažemo sa ovim zakonom, i prvim i drugim, i ubeđen sam da će u danu za glasanje možda i svi narodni poslanici koji budu prisustvovali, a za Srpski pokret Dveri mogu da kažem sa sigurnošću, podržati oba zakona. No, da nije sve ovako lepo, potrudio se i juče i gospodin državni sekretar, a i danas gospodin ministar u nekoliko navrata, da obrazlažući ono što je meni apsolutno prihvatljivo i političkoj opciji koje je ja pripadam, nastavite, kolega Vesović. Hvala, gospodine predsedavajući. Ja se zaista trudim da uvek kolege u izlaganjima slušam i nisam u grupi onih koji dobacuju s mesta, tako da sam zahvalan kolegama koji mene slušaju. To su neke stvari koje valjda čovek kad je mlad stekne u kući. Dakle, potrudili ste se, gospodine ministre, i vi danas i juče, gospodin državni sekretar, da u jednu temu koja je meni apsolutno prihvatljiva i za koju kažem i ja i pokret kome pripadan će glasati, ubacujete nešto što je meni neprihvatljivo. Ne mora da bude tu lično meni, nego verujte da u Srbiji ima i građana
koji vrlo loše reaguju kada se nešto radi po direktivi Evropske unije. Ovaj zakon i jedan i drugi treba građanima Srbije. Nemojmo da ono što treba nama, bude nama po direktivi. I potpuno je nepotrebno, to ste par puta istakli juče, gospodin Vicko, isto par puta istakli. Ja sam juče rekao, posle tog sastanka, pošto imam sreću ili nesreću, a u ovom slučaju je sreće u odnosu na kolege druge koje nisu mogli da slušaju dodatna objašnjenja, i na odboru za zdravlje i porodicu, ja sam to juče rekao isto u neformalnom razgovoru, dakle ne mislim da je to mesto, naravno vaše pravo je da kažete, naše je pravo da vam zamerimo što ste to rekli i mislim da na tome ova naša diskusija treba da ostane. Nego da se ja vratim da progovorim koju i o zakonima. Pošto jesam čovjek iz struke, ali ne mislim da sve znam, ovo su zakoni koji su apsolutno visoko naučno stručni. Tako da, ja sam onda kao osoba koja je odgovorna, koja je imala dovoljno vremena i neko je to od kolega spomenuo da je zakon ušao u proceduru krajem decembra meseca, tako da smo imali vremena da se pozabavimo sa zakonima, potražio pomoć od ljudi koji su od mene stručni i konsultovao kolege iz grada Kraljeva o tim pitanjima. Što se tiče zakona o transfuzijskoj medicini, ja sam juče gospođi Nadi rekao da sam obavljao razgovore sa transfuziolozima Zdravstvenog centra Studenica u Kraljevu i oni su rekli nešto što je mene učinilo radosnim, da su i u toku izrade tog zakona imali blisku saradnju sa gospođom Nadom koja je iz uprave za biomedicinu i mislim da to treba da bude primer rada za u buduće. Da se konsultuju ljudi od struke da bi doneli nešto što je pitanje struke. Tako da Srpski pokret Dveri u vezi tog zakona nije čak podnosio ni jedan amandman. Pravno se i zakonski reguliše jedna oblast koja treba da se reguliše, koja nosi niz ozbiljnih pitanja i sve ono što sam čuo i juče i danas u izlaganju gospodina ministra i u izlaganju naših kolega je nešto što apsolutno mogu da podržim. Malo ću se više pozabaviti zakonom o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, jer to je tema koja je i narodu i meni kao čoveku iz struke, ali prvenstveno kao čoveku iz naroda mnogo bliža. Potpuno se slažem sa gospodinom ministrom i onaj deo vašeg izlaganja koji ste, eto moram da kažem kolegama iz Srpske napredne stranke, koji ste pročitali. Evo vidite, nije sramota kada i ministar čita, ja ne sumnjam da je on to znao da nam kaže, sigurno da je znao, ali je hteo u kraćem vremenskom intervalu da nam kaže nešto više. Vremenom ograničen, često se zamera, gospodine ministre, ako neko iz opozicije nešto pročita, to mu je napisano. Ne znam na kom mestu. Ja znam da ste vi to rekli, svako objašnjenje je bilo usmeno i zahvalan sam vam i posebno se slažem sa onim delom koji govori da ovo nije jedino pitanje i jedina stvar koju možemo da uradimo da jedno od ključnih pitanja užasnog demografskog stanja u Srbiji rešimo. To ste jedan poseban akcenat u vašem izlaganju rekli, tako da ovo jeste jedna mala kap koju moramo da uradimo, ali hiljade drugih stvari uradimo i o tome će treba da radimo i o tome će pričati kolege koji će posle mene da govore. Što se tiče pitanja surogat majke, mi smo apsolutno u Srpskom pokretu Dveri podržavamo zakonsko rešenje koje je kao takvo podneto i predloženo. Dakle, to pitanje surogat majke, tu se ne slažem sa mnogim kolegama koji imaju drugačije stavove, naravno svako ima pravo da i iznese svoj stav i da ga brani. Mi mislimo da je predloženo zakonsko rešenje dobro i mislimo da ono što se predlaže u građanskom zakoniku, koji ste opet nakon toga spomenuli, ja sam shvatio da ste ga spomenuli ne u smislu da bi ga promovisali, nego da ga predstavite onima koji imaju drugačije mišljenje od mog i ono koje je zakonu predloženo kao mogućnost da svoje mišljenje probaju da iskažu i na neki način artikulišu. Šta većinu običnih ljudi interesuje kada je u pitanju zakona biomedicinsko potpomognutoj oplodnji? Interesuje ih kako savremena medicinska dostignuća mogu njima da pomognu da ostvare ono što, nažalost, prirodno ne mogu.
Zato je na prvom mestu po meni pitanje odgovornosti i ustanova i pojedinaca koji će te procese sprovoditi. Zato sam i ubeđen da ste vi kao podnosila zakona i ljudi koji su radili na izradi tog zakona i najveći deo zakona tome posvetili i to je apsolutno sa moje strane i stanovišta Srpskog pokreta Dveri pozitivno i nešto kako i treba da se radi. S obzirom da biomedicina strahovito brzo napreduje, da svi ti tehnološki procesi koji će moći da se upotrebe u smislu pomognutog proširenja porodice strašno brzo napreduju, čini mi se da je možda u jednom momentu, zato ćete i naći tamo, doći će ka vladi Republike Srbije i ka odboru i ka ovoj skupštini neki amandmani koje smo mi pisali, koji su čisto tehničke prirode. Dakle, zakon je po našem mišljenju vrlo dobar, ali amandmani su neke stvari hteli da poprave. Moramo standarde apsolutno jasno da propišemo. Ono što ste rekli da više neće morati da se obnavlja, ja ću je nazvati licenca, što je apsolutno pozitivno da bi se sačuvala i finansijska sredstva je dobro, ali da će kontrole biti češće po standardima koje ćete vi propisati, standardi apsolutno da budu propisani, ali da mere kaznene politike koje ste tamo predvideli, a koje su različite, normalno po važećim zakonima za privatne preduzetnike ili šta ja znam za ustanove, čini mi se da je u jednom momentu mogao da bude ostavljen rok da se neke greške koje mogu da se isprave, a standardi možda nisu, malo koriguju. Uostalom, to će biti tema kada bude o amandmanima. Treće i ne manje važno pitanje jeste pitanje zloupotreba koje se mogu dešavati, a koje možda mi iz ove perspektive još ne možemo da vidimo, jer zakon još nije zaživeo, a koje će nam vreme koje pred nama bude, u kome zakon bude funkcionisao pokazivati. Čini mi se da je tu uloženo dosta truda da se sve eventualne zloupotrebe svedu na najmanju moguću meru i u tom smislu doživljavam i ono što smo pričali o surogat majkama. Ono što ne samo vi kao Ministarstvo za zdravlje i ne samo vaši saradnici u Ministarstvu i Uprava za biomedicinu mora da radi u budućem periodu, nego što ćemo morati i mi kao građani, dakle i oni koji su u Skupštini, da u narednom periodu otvore malo više oči, jeste da pratimo sprovođenje svega ovoga. Jer ako ovo što je apsolutno dobro ostane samo neko slovo na papiru, neće nam valjati ni trud koji ste i vi uložili, eto da kažem neskromno, i mi koji smo se potrudili da možda kroz neke diskusije više o ovome saznamo, neće nam biti dovoljno, jer oni ljudi kojima ovakav zakon treba da pomogne, kažem, neće biti zadovoljni. Samo je jedan mali korak ovaj, uvek da bi čovek napravio hiljade koraka mora da napravi i prvi, da nešto što se zove užasna demografska slika u Srbiji, nešto što se zove mogućnost da nas u određenom vremenskom periodu nema, popravimo. I svi oni razlozi koji ste rekli, i ostvarivanje nekih profesionalnih ambicija, i odluke da se rađanje obavlja u poznim godinama, i odluke porodica koje, Bogu hvala, mogu da imaju dete, a da ostanu na malom broju dece. Svi su to faktori o kojima trebamo kao ozbiljna država da razmišljamo, a čini mi se da donošenje ovakvog zakona, koji ponavljam jeste u interesu Srbije, a ne po direktivi Evropske unije, jeste prvi korak, prvi ozbiljan korak koji pokazuje ozbiljnost države i nečega gde može i različite političke opcije da se slože, jer Bogu hvala, u pitanju je struka, a ne politika. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Branka Stamenković. Izvolite. Hvala. Poslanička grupa Dosta je bilo pozdravlja nameru i želju da se unaprede rešenja u ove dve oblasti u odnosu na zakone koji su trenutno važeći, ali imamo nekoliko, znači prepoznajemo činjenicu da nije bilo lako pisati
ove zakone i uređivati ove oblasti, naročito oblast biomedicinski potpomognute oplodnje, jer, kao što sam i na odboru rekla, tu nema nekontroverznih rešenja, samo možemo da ih gradiramo od manje kontroverznih do najkontroverznijih. Pozdravljam činjenicu da u odnosu na prethodni zakon u oblasti biomedicinske oplodnje su neke stvari liberalizovane. Međutim, moram da izrazim veliku brigu zbog načina na koje je to urađeno. Mislim da postoji prostor da se pooštri kontrola da bismo bili sigurni da ne dolazi do, da neće doći do nekih zloupotreba. Mislim, i sam predlagač zakona kaže u analizi efekata zakona da je ova oblast vrlo osetljiva sa progresivnim razvojem i sa velikim mogućnostima zloupotrebe. I to je onaj deo koji mene brine. Znači, mene ne brine želja da nešto liberalizujemo, nego kako ćemo, da li ćemo dovoljno dobro to uspeti da iskontrolišemo. Ono što me najviše brine jeste da je do sad u prethodnom zakonu jednim jedinim članom zakona uvoz i izvoz bio zabranjen. Sada uvoz i izvoz dozvoljavamo i to je kao ideja sasvim u redu, međutim brine me činjenica da se on dozvoljava u jednom jedinom članu zakona. I tom, u tom članu se kaže uvoz i izvoz se dozvoljavaju, a ostalo će da propiše ministar kroz podzakonske akte i rešenja. I takođe se propisuje da se uvoz i izvoz moraju obavljati pod uslovom da budu obezbeđeni kvalitet i bezbednost. Ja mislim da nije dovoljno propisati samo kvalitet i bezbednost kao neophodne uslove u zakonu, a sve ostalo ostaviti za podzakonski akt, zato što mogu da zamislim razne situacije, a već smo imali kroz diskusiju i primere nekih od njih, koje mogu da iskrsnu, koje su vrlo problematične i koje nisu neophodno vezane za kvalitet i bezbednost, ali mogu da predstavljaju problem. I mislim da to ne treba propisivati kroz podzakonski akt, nego da bi trebalo malo detaljnije to učiniti u zakonu. Da dam primer, da otprilike znate o čemu pričam. Naprimer, kada je u pitanju uvoz reproduktivnih ćelija, naš zakon propisuje da se mogu koristiti samo reproduktivne ćelije davaoca koji je živ. Ako mi uvezemo ćelije, kako ćemo znati da li je, znači uvezemo ćelije, one su bezbedne, one su kvalitetne, jel? Ali mi ne znamo da li je davalac tih reproduktivnih ćelija i dalje živ i nemamo načina da to proverimo. Možda je on svoje reproduktivne ćelije dao u državi u kojoj zakonodavstvo dozvoljava da i nakon njegove smrti ćelije budu dalje donirane. Znači i tu imamo sad neko nesaglasje. S druge strane, u slučaju izvoza ćelija, naše zakonodavstvo kaže da se od jednog donora ili davaoca reproduktivnih ćelija može oploditi samo jedan par supružnika, ali ukoliko mi uvozimo ćelije, da li mi znamo da li je već u inostranstvu davalac tih ćelija već donirao nekome, što je potpuno u skladu sa njihovim zakonodavstvom, znači nije u suprotnosti sa zakonodavstvom te zemlje. I opet imamo kvalitetne i bezbedne reproduktivne ćelije za upotrebu, ali ih upotrebljavamo suprotno onoga što je našim zakonom propisano. Znači, u tom smislu volela bih da vidim u ovom predlogu zakona mnogo više detalja za tako neke kontroverzne situacije. Mislim da jedan član nije dovoljan da sve to pokrije. Dalje, druga velika stvar koja me brine jeste što ovaj zakon u odnosu na prethodno važeći dozvoljava da se ovom delatnošću bave i privatna praksa.
u prošlom zakonu, u zakonu koji još uvek važi u stvari, ovom delatnošću su mogli da se bave zdravstvene ustanove u državnoj svojini i privatne ustanove koje su društva sa ograničenom odgovornošću, znači koje su klinike, pričamo o ekonomskim pojmovima. A privatnoj praksi, što su narodski rečeno paušalci, to jest preduzetnici, nisu imali mogućnost da se bave ovom delatnošću, sada se njima to dozvoljava. To ne mora neophodno biti loše, znači ne kažem ni da je to neophodno loša ideja, šta me, ali me nešto brine. Brine me činjenica da privatna praksa to su privatne ginekološke ordinacije. Mi smo već imali problem sa privatnim ginekološkim ordinacijama koje su preduzetnici, u stvari ja mislim da ga imamo i dalje, kada je reč o prijavljivanju abortusa koje obavljaju. Vi znate vrlo dobro da se naša zvanična statistika apsolutno ne slaže sa ciframa koje stručni ljudi iz te oblasti iznose kada je reč o broju abortusa koji se kod nas obave i u obrazloženjima se uvek kaže da je razlog u tome što privatne ginekološke ordinacije ne prijavljuju slučajeve abortusa, najverovatnije iz ekonomskih razloga, zato što paušalci ako probiju neki limit, gube status paušalca i onda se to radi tako na sivo, na crno. Ne mogu ni njih da krivim, jer naše su ove poreske stope stvarno nenormalne. Ali samo konstatujem da to imamo kao problem. I ako znamo da je to problem sa privatnom praksom, a sada imamo jedan zakon koji propisuje i jedinstveni informacioni sistem, propisuje vrlo pipave, osetljive podatke koji obavezno moraju da se vode, da li smo mi sigurni i koliko smo mi sigurni da te i takve ginekološke ordinacije će da ispoštuju tu odluku. E sad, naravno, tu je stvar kontrole. Zato imamo inspekciju, zato imamo, jel tako? Međutim, trenutno važeći zakon je dozvolu za obavljanje delatnosti tražio da se, propisivao da ona mora da se obnavlja na 5 godina. Ovaj zakon kaže dozvola je trajna. Ja razumem argument da time želi da se uštede troškovi izdavanja dozvole tim zdravstvenim ustanovama, pre svega u državnoj svojini, ali s druge strane se plašim, s obzirom da je ovo vrlo pipava oblast koja se ima, sami kažete, progresivni razvoj i sa vrlo velikom mogućnosti zloupotreba, ako mi svima damo dozvole na neograničeni vremenski period, a pri tome nam inspekcijski nadzor nije pošten, da je bar pošten na godinu dana, nego je i dalje ostao na 2 godine, ja eto, prosto izražavam strah i zebnju da tu može doći do pojava neželjenih koje smo mogli preduprediti. Znači, da smo malo striktnije tu kontrolu propisali, a ako trenutno nismo u stanju to da uradimo, možda smo mogli da odložimo davanje dozvole privatnoj praksi još neko vreme, jer u ovom zakonu, recimo, nije propisan, u predlogu zakona ni jednog ni drugog nije propisan zakon rok kada će inspekcija početi sa radom. U zakonu o transfuzijskoj medicini propisani su rokovi da jedinstveni informacioni sistem treba da proradi za 2 godine i ja sam vrlo zadovoljna što je to tako, što je propisan rok. Propisan je i još jedan rok, ali ne i rok za to kada treba inspekcija da počne sa radom. Tako da, ako bi mogla da se, možda sad je kasno, jel, kroz neki amandman ili kroz naknadni predlog izmene ili dopune zakona, da se o ove dve stvari, o striktnijoj kontroli povede računa, ja bih onda bila vrlo zadovoljna. To su dve najkrupnije primedbe. Ovo ostalo, znači, su neke stvari koje su mnogo lakše ispravljive.
kao na primer količina podzakonskih akata koja se očekuje da ih ministar propiše nakon što se donese ovaj zakon je za mene neverovatno velika i neprihvatljivo velika. Mi imamo predlog člana od 70 predlog zakona od 73 člana, u 20 od tih 73 članova se spominje da ministar će propisati bliže uslove za ovo, bliže uslove za ono i tako dalje i tako dalje. To je preveliki broj podzakonskih akata. Smatram da neke od njih smo mogli su da budu sastavni deo ovog zakona iz više razloga. Ono što jedan od meni strašno bitnih razloga je činjenica da se podzakonski akti donose daleko od očiju javnosti. Znači, unutar nekih stručnih krugova, znači izvan laičke javnosti, ne kažem izvan unutar stručnih krugova, ali mi nemamo kao laici lak pristup tim zakonima. Na Ministarstvu zdravlja, na website prezentaciji Ministarstva zdravlja i ostalih ministarstava uredno ćemo naći sve zakone iz oblasti zdravlja, ali podzakonski akt je vrlo retko. Znači, i kad se donese taj akt, vrlo je teško kasnije do njega doći. Moguće, nije nemoguće, ali je komplikovanije. I druga stvar, opet, ja sam za to da kada je reč o donošenju propisa, što veći broj propisanih odredbi bude donet u Skupštini, koja je najviše zakonodavno telo, a da se za podzakonske akte koje će propisivati ministar ostave obrasci, visine troškova nekih taksi i tako te neke manje stvari. Ali, na primer, uslovi i način po kojima će se obavljati uvoz i izvoz, to bi stvarno trebalo bude sastavni deo ovog zakona, ne podzakonski akt. Isto važi i za uslove pod kojima će se testirati, distribuirati, očuvati i tako dalje reproduktivne ćelije. Nacionalna strategija, nacionalni standardi kvaliteta takođe bi trebalo su deo ovog zakona po meni, a ne deo podzakonskog akta. A time bi rasteretili i ministra da ne mora da preradi, što bi rekla. Još jedna primedba odnosi se na član 3 u zakonu o biomedicinski pomognutoj oplodnji, gde su nabrojani značenje izraza koji se koriste u zakonu. Tako glasi naslov tog zakona, tog člana. I tu, na primjer, imate određeni broj izraza koji su definisani, a koji se apsolutno nigde ne koriste u zakonu. Laboratorija za kriopostupke, embriološka laboratorija, validacija, kvalifikacija, kritično. U onom drugom zakonu o transfuzijskoj medicini postoji hemovigilanca, koja se isto nigde u zakonu ne spominje. Sad, ja pretpostavljam šta se tu moglo desiti, imam dve verzije. Jedna je da se jednostavno prevodilo nešto što neka direktiva Evropske unije zahteva, pa da je tako promaklo. A drugo je da je možda da su možda ovo izrazi koji su u nekom prvom nacrtu zakona stvarno bili korišteni, a posle je rešeno da se to prebaci u podzakonski akt. I poslednja stvar što se tiče, odnosi se na oba zakona. Ja moram i ovde da zamerim, zamerila sam i na odboru, da materijal koji smo dobili u vezi sa ova dva zakona, znači kako sami zakoni, predlozi zakona, tako i analize za donošenje, razloga za donošenje zakona, su imali, ali neprihvatljivo, veliki broj gramatičkih, pravopisnih i slovnih greški. Mi smo i ranije dobijali zakone, i pronađe se tu i tamo neka greška, ali to je normalno, ko radi, taj i greši. Međutim, ovde je toga bilo strašno, strašno mnogo, i samo sam htela da sugerišem i da dam predlog da pre nego što se u Skupštinu upute zakoni, taj materijal
pogleda neki lektor. Ako imate zaposlene lektore u ministarstvu ili u vladi, ako ne, ne bi bilo zgoreg da se zaposli. Izuzetno je teško čitati materijal sa ovolikim brojem slovnih grešaka. Što se tiče zakona o transfuzijskoj medicini, pozdravljamo bolje uređenje rada transfuzioloških službi. Mislimo da je ovo dobro rešenje, ali i dalje stoje primedbe, ove opšte primedbe koje su iste za oba zakona, a to je da opet imamo neverovatno veliki broj podzakonskih akata koje se očekuje da ministar propiše, a ne Narodna skupština. Od 55 članova zakona, u 17 članova zakona se spominje da ministar treba nešto da propiše. I kao što sam rekla, rok za uspostavljanje i početak rada inspekcije nije propisan, dok je recimo propisan za vođenje jedinstvenog registra i za uspostavljanje jedinstvenog informacionog sistema, dat je rok i to želim da pohvalim. To vrlo sam zadovoljna što imamo neke rokove, još sad da ih ispoštujemo i onda će sve biti u savršenom redu. Toliko od mene ovom prilikom. Hvala.